Može. Poštovani gledalci, srdačan pozdrav. Evo nas u studiju televizije Duga, iako je nedelja, nedeljom se obično ne igramo ovog kviza, ali evo na vaš zahtev, po vašoj želji, igrat ćemo se i danas od, evo sada je 15 časova i 10 minuta, u naredna dva sata bit ćemo znači zajedno, igrat ćemo se kviza Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000, a u prvih pola sata, ako se to nekome posreći, znači do 20 do 4 imate priliku da osvojite 5000 dinara. Znači u prvih pola sata je bonus. Sinoćna reč nije pogođena. Sinoć je bio jedan zanimljiv voditeljski tandem koji možda i nastavi da radi ovaj kviz. Ne znamo, stvar je uprave, odnosno direktora, da li će odlučiti da onaj tandem vodi kviz ili ne. Ali ja sam bio prijatno iznenađen, nadam se i vi. Vaš današnji zadatak je da u ovoj petoslovnoj zagonetci koja se nalazi ispred vas stavite prava slova na pravo mesto. Dakle, imamo prvo slovo prazno, drugo slovo A, treće i četvrto prazno i peto slovo A. Potrebno je na ova sakrivena mesta staviti određena slova, dobiti pravu reč, okrenuti broj telefona 0900-150-258, dati rešenje i u prvih pola sata, ako nekome pođe to za rukom, nagrada je 5000, nakon čega padamo na 4000 dinara. Dakle, svakodnevni kviz, pa evo po vašoj želji i subotom i nedeljom, igramo se kviza Pogodi zagonetnu reč i osvoji. U ovom slučaju je to, podsjećam vas, u prvih pola sata 5000 dinara. Dakle, do 15 časova i 40 minuta u igri je 5000, nakon toga padamo na 4000. Ovu kombinaciju reči već smo imali u nekom od prethodnih izdanja. Normalno rešenje nije ono koje je bilo u toj kombinaciji. Rešenje je neka druga reč, ali kombinacija reči je ista što se tiče drugog i petog slova. Znači, na drugom i na petom slovu u stvari se nalazi prvo slovo i ABCD i azbuke, slovo A. A šta se nalazi na prvom praznom mestu, trećem i četvrtom praznom mestu, poštovani gledalci, to je vaš zadatak. Da nam odgonetnete i odgovorite. Na taj način stičete priliku da u prvih pola sata izdanja ovog kviza zaradite 5000 dinara, nakon pola sata nagrada pada na 4000 i igramo se do kraja, odnosno do rešenja. Ja mislim i nadam se i želim da dođemo u prvih pola sata rešenja, ako ne, ono bar do isteka ovog kviza. Nadam se da ćemo u tome uspjeti. Broj telefona, kao što rekao, 0900-150-258, svakodnevni, sada već mogu da kažem i svakodnevni, jer evo igramo se i subotom i nedeljom. Dakle, svakodnevni vaš kviz na vaš zahtev, Pogodi zagonetnu reč i osvoji nagradu. Nekada je to 4, nekada je to 5, kao što je u ovom slučaju 1000 dinara, nekada je 8, ali bit će tu i više. Da li možda neko već čeka i ima rešenje? Ako ne, da vas podsjetim da imate i drugu nagradu, odnosno više nagradnih igra na programima televizije Duga. Jedna od tih je Duga Show koja ide svakog utorka. Ako ste pratili, ako pratite programe televizije Duga, što vam ja savjetujem, imate tamo svaki sat vremena se pojavljuje nagradno pitanje za prekosutra, znači za utorak. Ja ću vam reći pitanje. Pitanje glasi: nabroj tri reke u Srbiji. Ukoliko tačno to odgovorite i javite se na broj koji ćete vidjeti prateći naše programe, na koji treba to da javite, stičete pravo da u utorak u emisiji Duga Show dobijete vredne robne nagrade, a svi vi koji se u toku mjeseca uključite i date vaše odgovore za emisiju Duga Show, na kraju mjeseca, dakle 28. aprila, učestvujete u izvlačenju glavne nagrade za ovaj mjesec, veš mašine. Eto, pa izvolite ako vam treba perilica i kalgon, častit ćemo mi kalgon. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Da li možda neko već čeka da nam da tačan odgovor? Ili... Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Volim od izgleda. Izvolite. Da li je patka možda? Kako? Patka. Patka. Da. Nije reč patka koju tražimo. Hvala na uključenju, nije patka ona reč koju tražimo, neka druga reč se krije, mada bi patka mogla po drugom i po petom slovu, ali nije. Šta bi moglo da bude? Hvala vam, ostanite uz nas i pratite nas i dalje, pokušajte ponovo, imamo još dovoljno vremena, poštovani gledalci, do isteka bonusa, još koliko vidim, ostalo je 27 ili 8 minuta. Znači, još 27 minuta, igramo se za 5000, nakon toga padamo za 4. Hajde da pokušamo u prvih pola sata da dođemo do konačnog, odnosno tačnog rešenja. Dakle, prvo slovo nemamo, pa imamo A, pa treće i četvrto prazno i peto slovo A.
Eto, to je vaš zadatak, samo da stavite prava slova na pravo mjesto. Reči su opšte poznate, svima vama dobro znane, ne treba tu neko znanje, ovo konačno i nije neka provjera znanja, jer onda bi kviz drukčije bio koncipiran i na drugi način bi se odvijao. Ovo je jedna igra po vašem zahtjevu, po vašoj želji i evo mi smo tu da vam izađemo u susret i da se igramo sa vama. Znači, potrebno je samo malo mašte i evo rešenja. Dakle, patka nije. Šta bi moglo da bude? Ne pliva patka preko Save i ne nosi pismo na vrh glave. A šta može da bude? Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Miroslav je, da nije slučajno banka. Banka? Da. Nije ni to reč Miroslave. Evo, ja sam upisao i banku. Dakle, nije ni banka reč koju tražimo. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni banka. Neka druga reč se tu krije. Imali smo do sada dva ponuđena odgovora, patka i banka. Ni jedna od ove dve reči nije ona koja bi trebala da bude tačno i koja jeste tačno rješenje ove zagonetke. E sad, koja je to reč? Vaš zadatak je da stavite prvo, treće i četvrto slovo na prava mesta. I eto rješenja. Dakle, prazno A, prazno, prazno A. Šta bi tu moglo da bude? Može da bude više reči. Samo uz malo maštovitosti i malo bržeg vašeg javljanja doći ćemo do konačnog odgovora i rješenja ove zagonetke. Bonus da vas podsjetim, još 25 minuta, znači još 25 minuta igramo se za 5000 dinara, nakon toga se igramo za 4000 dinara. Patka nije, banka nije. A šta je? Imamo li možda nekoga? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovdje Milka, da nije Garda. Kako? Garda. Garda? Da. G-A-R-D-A. Nije ni Garda, ali interesantna reč. Nije dakle ni Garda. Hvala gospođo Milka što ste se javili, nije Garda. Šta bi moglo da bude? Evo, predavno se nalazi rješenje, tu je u koverti i tu piše nešto gdje se nalazi na drugom mjestu i na petom mjestu slovo A. To, ako kažete što se nalazi ovdje u ovoj koverti, vaših je 5000 još 19 minuta. A nakon toga se igramo za 4000. Nadam se da ćemo doći do rješenja, dragi gledalci, vrlo brzo. Ima mnogo reči koje mogu na ovaj način da se komponuju, ali potrebno je neznanje, potrebno je samo malo sreće imati i normalno pokušati. Ako ne pokušate, nećete ni uspjeti. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas i za vaše pokušaje da date tačan odgovor. Da li možda imamo nekoga ko neće reći patka, banka i garda? Hajde, kad ima, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Milan. Odakle ste, Milane? Iz Novog Sada. Izvolite, Milane. Bajka. Banka. Bajka. Bajka. Dobro. Evo, ja upisujem bajka. Nije ni reč bajka. Već sam pomislio da niste se uključili od početka, jer jedan gledalac pre vas reče banka, pa bi to bilo ponovljeno. Međutim, nije ni bajka. Hvala vam što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas. Dakle, nije ni bajka reč koju tražimo. Neka druga reč je u pitanju, kao što rekoh, evo je tu je. Bajka bi moglo da bude po onom drugom i petom slovu, ali bajka nije reč koju tražimo. Nešto drugo se tu krije, a šta bi moglo da bude? Reći će nam neko ko okrene broj telefona 0900-150-258 i da nam rešenje. Još koliko ja vidim ovdje, 10, 23 minuta se igramo za 5000. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ja mislim da je rešenje lasta. L? Lasta. Lasta. Simbol proleća? Jeste. Ili ono prevozničko preduzeće što ima puno autobusa? Nije ni lasta. Hvala vam što ste bili uz nas, ali prolećni znak je tu. Proleće je došlo, nastupilo neki dan, ali lasta nije. Dakle, nije lasta, bajka, garda, banka i patka. To je do sada ponuđeno. Dok je kratak spisak, čitaću vam. Kad spisak bude malo poduži, neću vam čitati reči. Ja vam savjetujem da ih zapisujete, pratite kako ih ne biste ponavljali. Šta bi moglo da bude rješenje ove skrivene reči, ove zagonetne reči, gdje je drugo slovo A i peto slovo A? Šta se nalazi na prvom, odnosno na trećem i na četvrtom mjestu? Vaš zadatak je. Treba da nam odgovorite tačno na to, da okrenete broj 0900-150-258, pa da nam odgovorite. I evo šanse za 5000 i još nekih 22 minuta. Imamo li možda nekoga kome će poći za rukom? Halo, halo. Halo, Miroslav. Izvolite, Miroslave, odakle ste? Opet ponavljam, da nije slučajno Sajla. Kako? Sajla. S-A? J-L-A. Sajla, za šlepanje ili sajla, za očepljivanje kanalizacije. Sajla u svakom slučaju nije, ona upletena žica. Nije, dakle, ni sajla. Ali, evo, interesantne reči, čak nam nije ni pala na pamet kao moguće rješenje, ali eto,
Hvala, ovo smatramo kao pomoć sa vaše strane, jer ćemo ovu reč u budućoj jednoj od ovih kombinacija imati u obziru. Nije ni sajla. Šta bi moglo da bude? Gde je drugo slovo A i peto slovo A? Dakle, prvo, treće i četvrto slovo je na vama. Šta bi to moglo da bude? Treba okrenuti broj telefona 0900-150-258, uključiti se u program i dati rešenje. Patka, banka, garda, bajka, lasta i sajla nisu. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Sa nama je ko? Jovan. Izvolite, Jovane. Da nije tašna. Tašna. Nije ni tašna reč koju tražimo. Dakle, nije ni tašna. Hvala vam na pokušaju i što ste bili uz nas. Pratite nas i dalje. Imate još dovoljno vremena da eventualno se uključite još koji put i možda upravo date tačno rešenje. Nije dakle ni tašna, a do isteka bonusa preostalo je još 20 minuta. Dakle, još 20 minuta igramo se za 5000, onda padamo na 4. U svakom ovom kvizu, kada se ne prenosi nagrada kao što je ovo slučaj, igramo se u prvih pola sata za 5000, znači častimo vas sa 1000 dinara plus ukoliko pokažete efikasnost i maštovitost, pa brzo dođete do rešenja. Šta bi moglo da bude? Sakriveno iza prvog, trećeg i četvrtog onog pravougaoničića tamo na vašim ekranima, ispod ove 4000, 0900-150-258, sa vama kviz pogodi zagonetnu reč, televizija Duga, svakodnevno. Halo, halo. Imamo li možda nekoga? Tašna nije, sajla nije, lasta nije, bajka nije, garda, branka i patka nisu. Eto, to nije, to ste do sada ponudili, ali ni jedno nije tačno. E, sad šta je tačno? To treba vi malo da uzmete papir i olovku, pokušate da napravite nekoliko reči, odlučite se za jednu za koju pretpostavljate da bi možda mogla biti tačna, možda i bude. Okrenete broj telefona 0900-150-258 i ponudite nam vaš tačan odgovor. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Dragana iz Petrova Radina. Izvolite, Dragana. Tačka. Kako? Tačka. Tačka. Nije ni tačka. I ne stavljamo tačku ni na ovaj kviz. Idemo dalje do isteka bonusa još 18-19 minuta. Znači još 18-19 minuta igramo se za 5000, nakon toga igramo se za 4. Hvala gospođo Dragana, tačka nije, a nije ni tačka na kvizu. Tek smo počeli, što kaže moj uvaženi kolega Nedeljko Kostić. On u svakoj emisiji kaže tek smo počeli. Tako smo i mi tek počeli, bez obzira radili, trajali 200 godina, mi smo tek na početku. Čovjek uči dok je živ, ovdje ne treba nauka, kažem, ne treba znanje, treba znanje u svakom slučaju, ali ne treba neko pretjerano znanje, treba samo malo imati sreće, jer reči su opšte poznate, svima vama znane, u svakodnevnoj upotrebi, samo malo sreće i kombinatorike i prihvatiti savjet koji vam dajemo svakodnevno, zapisujte ponuđene reči da ih ne ponavljate. Na taj način znatno sužavate fond neponuđenih reči i povećavate šanse za sopstveni dobitak. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Lepa iz Novog Sada. Lepa, lepa iz lepog Novog Sada. Izvolite. To nije Barbara. Kako? Barbara. Čekaj da zapišem to. B-A-R. B-A-R. Koliko to ima slova, Barbara? Barbara. Koliko to ima slova? Prebrojite. Čekaj, hvala vam što ste bili uz nas. Lepa, lepa. Dali ste čak dva slova više nego što mi tražimo, ali nije ništa strašno, dešava se. Pokušajte ponovo sa ovo Barbara pretvorite malo drugčije, napravite nešto sa pet slova pa nam se javite. Dakle, Barbara ne bi moglo ni po broju slova. Šta bi moglo da bude, poštovani gledalci, 0900-150-258, telefon otvoren za vas, još 17-18 minuta. Za 5000, nakon toga igramo se za 4000. Obična naša domaća reč, drugo slovo A, peto slovo A. U igri 5000 dinara. Još, kao što sam rekao, 17 minuta. Ako nam se posreći da za 17 minuta dođemo od tačnog odgovora, reko će dobiti 5000. Ako ne, vraćamo se na osnovni fond na 4000 i igramo se dalje za 4000. Ko će to da se obraduje ovim 5000 dinara ili 4000 dinara, vidjet ćemo. A to zavisi od vas. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, ovdje Raša. Rašo, izvolite. Da nije to davna. Kako? Davna. Davna? Da. Davna. Evo, zapisao sam davna, prošla davna. Nije ni reč davna. Hvala vam što ste bili uz nas, nije ni to ta reč.
Davno beše, sećaš li se, ovo nije davno, ovo je sadašnja reč koju treba da odgonetnete, a drugo slovo je a, a peto je a. Međutim, vi ste u pravu, moglo bi ovo da bude, ali samo po drugom i po petom slovu. I ni po čemu više. Hvala vam još jednom, ostanite dalje uz nas ako želite, pokušajte ponovo. Evo još 21 minut do isteka bonusa. Možda će neko da nam da tačno rješenje za ovaj 21 minut i dobije 5000. Ukoliko ne, padamo na 4000 i igramo se dalje za 4000. Ali ni 4000 nisu za baciti. Imaćete prilike i večeras na vaš zahtev po vašoj želji da se družite sa nama u ovom kvizu. Možda se ponovo pojavi onaj zagonetni voditeljski tandem koji je bio sinoć, koji nas je sve obradovao i iznenadio. Ali vidjet ćemo, nikad se ne zna. Uvijek smo puni iznenađenja za vas, a vi nas sada iznenadite tačnim odgovorom. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zrenjanin ovdje. Da nije slučajno Bačka. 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 Eto, iz Banata odgovor Bačka. Nije ni Bačka. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni Bačka reč koju tražimo. Neka druga reč je u pitanju. Rekoh, nalazi se ovdje u koverti. Nije, dakle, ni Bačka. Hvala vam što ste bili uz nas i pratite nas i dalje. Nije, dakle, ni Bačka. Nešto drugo je u pitanju. Šta bi moglo da bude? Na vama je. Drugo slovo A, peto slovo A. Izvolite, pokušajte da iskombinujete, izmaštate i dođete do tačnog rješenja. Do isteka bonusa ostalo je još 15-20 minuta. Evo, 20 minuta još do isteka bonusa i da vidimo ko je uz nas. Da li imamo možda nekoga ili ćemo sačekati. Evo, telegrafski ću pročitati šta ste ponudili. Ponudili ste patka, banka, garda, bajka, lasta, sajla, tašna, tačka, Barbara, što ne može nikako biti, davna i Bačka. Nije ni jedna od ovih, pogotovo Barbara. A šta bi moglo da bude? To što vidite, treba samo da na prazna slova stavite prava, na prazna mjesta stavite prava slova i evo još imamo vremena za 5000. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije možda Gajka. Kako? Gajka. Gajka. To je ono što se na kajišu nosi, za čega se... Yes. Nije ni Gajka. Hvala vam što ste bili uz nas i pratite nas i dalje. Imate dovoljno vremena i za bonus, a i nakon bonusa da se javite ponovo sa nekom drugom rečju. Gajka nije rešenje ove skrivene reči za vas. Mada bi moglo po drugom i petom slovu, ali nije. Dakle, nije ni Gajka. Šta bi moglo da bude? Neko će sigurno imati sreće. Ja bih voleo da to bude dok bonus traje, pa da umjesto 4 uzme 5000, ali šta je tu je. Mogu da vam pomognem u toliko što ću vam reći da je drugo slovo A i peto slovo A, a prvo, treće i četvrto slovo morate sami da otkrijete. E sad, da li ste to uspjeli, da li će to nekome poći za rukom? Ja mislim da hoće, trebalo bi, ubeđen sam da hoće, reč je prosta, nije komplikovana, jednostavna je. 0900-150-258 broj telefona ispisan na vašim ekranima. Ispisan iznos nagrade za sada još uvijek plus jedna, znači 5000. Otkrivena dva slova. E, jedino što je sakriveno od vas prvo, treće i četvrto slovo, to je vaš zadatak. 0900-150-258 čini mi se da je zazvonio. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Lepa opet. Izvolite, Lepa. Da nije to Sanja. S-A-N-A. Pa, Lepa, ja ne znam, ili vi imate problema sa računicom? Ne. Pa ponudili ste malo pre reč od 7 slova, sad ste ponudili reč od 4 slova. Sanja ima 4 slova, nj. Iako je spojeno od 2 slova, to je jedno slovo, gospođo. A mi tražimo petoslovnu reč. Ja vam stvarno želim puno sreće ako se ponovo uključite, ali prebrojite malo slova. Šteta je da gubite svoje dragoceno vrijeme ovako dajući ili višak ili manjak slova. Ipak hvala vam što nas pratite i hvala vam što ste pokušali još jednom. Dakle, nije ni Sanja. A šta bi moglo da bude? Broj telefona 0900-150-258 otvoren za vas i za vaša uključenja. Ko će to da nam da tačno rješenje? Evo, reč se nalazi ovdje ispred mene. U njoj piše... ne smijem vam reći što u njoj piše. U njoj piše jedna lepa reč. A koja je to reč, to ćemo vidjeti. Ako neko da tačan odgovor, imamo i rešenje. Koja bi to reč mogla da bude? Vaš je zadatak da okrenete broj telefona 0900-150-258 i date nam tačnu reč. Tačna reč je, kao što sam rekao, u koverti ovdje kod nas. Da li možda imamo nekoga na vezi? Halo, halo. Halo. Dobar dan.
Dobar dan. Ko je sa nama? Mira je ovdje sa Detelinare. Izvolite. Ja sam se kasno uključila, ali pokušat ću. Izvolite, izvolite. Da nije možda tačka. Kako? Tačka. Tačka. Očigledno ste se kasno uključili. Tačka je već bila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. reč pre vas. Šesta reč pre vašeg uključenja. Bila nam je ponuđena tačka, ali nije tačka. Nešto drugo se tu krije, a šta se tu krije, to je vaš zadatak da nam odgonetnete i da okrenete broj telefona 0900-150-258 i da nam date vaše tačno rešenje. Reč tačka nije ponovljena je, ali gledateljka je sama rekla da se nije na vreme uključila, pa joj opraštamo i svima vama opraštamo, ne ljutimo se vi na vas. Izvolite, 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas, bonus još 15 minuta. Idemo za 15 minuta da otkrijemo koja se tu reč krije. Dakle, nije tačka, nije Sanja, nije... Sve ovo što ste do sada naveli kao vaša tačna rešenja, nije. A šta bi moglo da bude? 0900-150-258. Čini mi se da je zazvonio. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije Mirko ovdje iz Vilo. Izvolite. Da nije Sarma. Kako? Sarma. Sarma? Da. Nije. Nije Sarma, mada ne bi loše bilo jedna Sarma da padne ovako... sa suvim rebarcima, ali nije Sarma. Hvala što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas. Dakle, nije ni Sarma reč koju tražimo. Koliko vidimo ovdje na satu, ostalo je do kraja još nekih 18 minuta. Moram malo da se približim satu jer slabo dobacujem do kazaljke. Kazaljke su male, a ja sam možda malo i ofalio sa vidom. No, u svakom slučaju, još 14 minuta do isteka bonusa i dalje ostaje zagonetna reč od 5 slova. Drugo slovo A. Peto slovo A. Šta se tu krije? Broj telefona za vaše pokušaje i vaše uključenje 0900-150-258. Ko će da nam da zagonetnu reč i osvoji još uvek 5000? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Sofija. Izvolite, Sofija. Mačka. Mačka. Evo, ja upisujem reč mačka. Ali ni mačka nije reč koju tražimo. Hvala vam što ste bili uz nas i pratite nas i dalje. Reč, kao što sam rekao, nalazi se ovdje. Reč je domaća, uobičajena, ali nije ni mačka. Dakle, nije ni mačka. Kao domaća životinja ili kao ona divlja životinja, nije. Nešto drugo je, drugo slovo A, peto slovo A, prvo slovo vaš zadatak, drugo i treće slovo, odnosno treće i četvrto slovo vaš zadatak. E sad, vaš zadatak treba da rešite vi, a mi smo učinili sve da vam omogućimo da se igramo i da dobijete nagradu ovih 5000 još nekih 17 minuta, nakon čega padamo na 4000 i nastavljamo sa kvizom sve do kraja. Eto, a kad će biti kraj, vidjet ćemo. Da li možda ima neko ko je spreman da nam da odgovor? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovdje Mara. Maro, odakle ste? Iz Maglića. Iz? Iz Maglić. Iz Maglića, izvolite, da. Maro. Da li može Marka? Marka? Da. E, Marka nije, ali Maraka više nema, sad je evro u modi. Nije Marka, ipak hvala vam što ste bili uz nas. Postoje još uvijek one poštanske marke koje ne možemo nigde kupiti osim na pošti, čak ih ni u pošti nema. A da ubacimo pismo, to nema šanse u gradu Novom Sadu. Dakle, nije ni Marka. Šta bi moglo da bude dalje? Osim ovoga što ste već do sada ponudili, nažalost, ni jedna nije reč bila tačna, do isteka bonusa još 12 minuta. Još 12 minuta se igramo za 5000, nakon toga igramo se za 4000, a kraj će biti kada se ovaj kviz završi. Nadam se da će neko do isteka bonusa osvojiti 5000. Nećemo praviti pauzu do bonusa da vam ne bismo oduzimali vreme. Hajte da ubrzamo, da pokušamo da dođemo do 5000. Ko je sa nama? Halo, halo. Imamo li nekoga? Nemamo nikoga. Halo? Imamo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Dragice iz Kule. Izvolite, Dragice. Majka, lepa reč je majka. Najlepša reč na svetu je majka, gospođo. Jeste. Ali, nažalost, nije rešenje ove zagonetne reči koja žao se krije na ekranima. I meni je žao, to jeste najlepša reč na svetu, zaista. Hvala. Ali nije majka. Hvala vama, ostanite uz nas i dalje. Još 11 minuta do isteka bonusa. Hajte za 11 minuta da neko uzme 5 umjesto 4000. Šta da radimo? Moramo pokrenuti 0900-150-258 i dati tačno rešenje. A pre toga kombinatorike malo napišete praznu kockicu pa A, pa dve prazne kockice pa A, pa probate da razbacate slova.
To je jedan od načina da složite više reči i onda odaberete onu za koju pretpostavljate da je to i idemo dalje. Halo, halo. Koga imamo na vezi? Da li halo, imam? Jelena ovdje. Jelena Jovana? Jelena. Izvolite, Jelena. Da nije možda varka? Kako? Varka. Varka? Da. Nije ni varka, mada interesantna reč. Varka nema laži, nema prevare. Dakle, varka nije rešenje ove reči. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Pokušajte ponovo, imate dovoljno vremena. A do isteka bonusa još, ako dobro vidim odavde, vidim 11 minuta. 11 minuta do isteka. Još 11 minuta, igramo se za 5000 dinara. Dakle, nije ni varka, ni majka, ni marka, ni mačka, ni tako dalje. Šta bi moglo da bude? Gde se nalazi na drugom mestu slovo A i na petom mestu slovo A? A prvo, treće i četvrto polje su prazni. To je vaš zadatak, da okrenete broj telefona 0900-150-258 i kažete nam to je to. I onda ja otkrijem ovu kovertu i kažem jeste i izvolite nagradu. Ukoliko se to desi, čemu se ja iskreno nadam i u što ja iskreno verujem, onaj ko dobije nagradu treba da ostane nakon tačnog odgovora na vezi, da režije uzme njegove podatke, znate iz kojih razloga. Ko će da nam da odgovor? Halo, halo. Halo? Imamo li nekoga ko će da pokuša? Dok očekujem vaše uključenja, da nam date tačan odgovor i uzmete još 10 minuta 5000. Halo? Šta to bi? Halo? Halo? Da nije bajka. Bajka? Ti voliš da slušaš bajke? Da. Jao, pa jel ti priča neko bajke? Priča mama. Dobro, ljubim ja tebe i pozdravljam tvoju mamu, ali bajka je bila ponuđena kao četvrta reč u ovom izdanju kviza. Dakle, kao četvrta reč bila je bajka, što nije tačan odgovor. Hvala ti, nek ti mama priča bajke, ali neka ti mama kaže i tačnu reč pa se ti ponovo javi. Važi? Ok. Još 9 minuta do isteka ovog bonusa. Za 9 minuta očekujemo nekoga ko će da osvoji 5000. Ukoliko se to ne desi, nažalost, vraćamo se na osnovni fond 4000 i idemo dalje. Nekad imamo sreće, nekad nemamo. Ovdje je zaista potrebna samo sreća, znanje. Koliko ga imamo, sasvim je dovoljno da se ova reč pogodi, odnosno zna se sigurno, ali da se pogodi treba malo sreće. Dakle, nije ni bajka, ni varka, ni majka, ni marka i tako dalje. Šta bi moglo da bude? 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas, petoslovna reč, drugo slovo A, treće prazno, četvrto prazno, peto A. Kao što vidite na vašim ekranima, one 4000, još nekih 7-8 minuta su 5, nakon toga padaju na iznos koji piše, na 4. Halo, halo. Koga imamo? Ko će da uzme 5000? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Izvolite. Da nije radna slučajno. Kako? Radna. Kako? Ponovite. Radna. Radna nedelja. A radna? Da. Pa meni jeste. Meni jeste radna nedjelja, ali radna kao reč nije ona koja se krije ovdje kao zadatak za vas. Hvala vam što ste bili uz nas i ostanite i dalje uz nas. Evo još 7 minuta do isteka bonusa, dakle još 7 minuta imamo šansu da osvojimo 5000, nakon toga padamo na 4000. Kao što rekao, 4 nisu na zabaciti, nego da ja ne pričam za ovih 7 minuta, hajte malo brže, 1000 dinara više imate. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Stevo i Sekaša. Izvolite, Stevo. Da nije čarda. Čarda. Nije ni čarda, međutim da je bilo 5000, otišli bismo mi na čardu malo da proslavimo, ali nije. Hvala vam što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas do isteka bonusa još 6 minuta. Za 6 minuta, ako ne dođemo do rješenja, igramo se dalje za 4000. Reč se nalazi ovdje, evo tu je, samo da vi kažete koja je. A koja je, ko će da nam kaže? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama i odakle? Halo? Halo, dobar dan. Evo, već neko drugi. Dobar dan. Ovdje Kristina iz Petrovog sela. Izvoli, Kristina iz Petrovog sela. Da li bačka? Bačka? Da. Pa nije, lutkice moja lepa, ta reč je već bila ponuđena. Nije. Jedna gospođa iz Banata ponudila je reč bačku, jedna gospođa iz Renjanina. No, da vam ne uzimam još ovih preostalih 5 minuta bonusa, idemo da ubrzamo za 5 minuta, ne bismo li došli do 5000 za 5 minuta. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Novi Bečej ovdje. Izvolite, Novi Bečej. Tašta. Kako? Tašta.
Taška? Da. Taška. To je isto kao i tašna, samo malo drugčije. Ali nije ni taška. Hvala što ste bili uz nas. Pratite nas i dalje i pokušajte ponovo ukoliko želite. Evo 5 minuta posljednjih. Ne kviza, nego bonusa za 5 minuta, 5000 otkucava polako. Sve me strah da niko neće uzeti bonus, ali nikad se ne zna. Ukoliko požurite sa uključenjima, možda neko i uzme u ovih 5 minuta 1000 dinara više nego što to piše na ekranima. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Da nije možda tašta? Tašta. Nije ni tašta. Familijarno nije. Supruzina majka nije. Hvala što ste bili uz nas. Nije ni reč tašta. Idemo dalje. Dakle, šta bi moglo da bude? Drugo slovo A, peto slovo A, 0900-150-258. Još 4 minuta do isteka bonusa. Nije ni tašta. Eto, nije ni tašta. E sad, šta je? Ko će to da nam pogodi? Halo, halo, koga imamo na vezi? Da nije vatra. A ko nam to kaže? Marica. Marica. Marice, nije ni vatra. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni vatra. Evo reče, kao što rekoh ovde, još 4 minuta imamo do 5000, nakon 4 minuta padamo na 4000. Nije ni vatra, nije ni tašta. Napisao sam tasta umjesto tašta. Evo sad sam dodao kvaku, kako jedna kvaka promeni značenje reči. Idemo dalje. Halo, halo. Halo, imamo li nekoga? Još 4 minuta za 4000. Za 5000, pa onda padamo na 4000. 4 minuta, još 5000 stoji. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Novi Sad je ovde, da nije možda zamka? Z-A-M-K-A. Nije zamka. Zamka je za vas ova reč koju vidite, ali nije zamka. Ima rešenja i iz te zamke se lako može iščupati, samo treba prava slova staviti na prava mesta. Nije ni zamka. Hvala vam što ste bili uz nas, pratite nas i dalje. U svakom slučaju, dragi gledalci, ostalo je još nekih 3,5 minuta do isteka bonusa. Ako ne ostvarimo 5, igramo se za 4. Nije ni 4 zabaciti. Nije ni zamka. Ali hajde da iskoristimo ova 3,5 minuta da vidimo imamo li možda nekoga ko će to da osvoji 5000. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Đurđevo, da nije farma. Kako? Farma, f, f, razumeo farma. Razumeo sam vas. Farma, životinjska farma. Da. Đorđa Orvela. Nije. Nije ni farma Đorđa Orvela, ni u kom smislu farma. U svakom slučaju to nije ta reč, ali je zanimljiva reč. Ne svakidašnja. Obično kažu ranč, a ne farma. Kod nas se bar domaćio taj kaubojski izraz. 3 minuta do isteka bonusa. 0900-150-258. Ko je sa nama? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije mačka. Kako? Mačka. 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 Nije mačka je bilo ponuđeno kao reč pre vas. Jedna gledateljka je ponudila reč mačka, nije mačka. Hvala što ste bili uz nas. Za 2,5 minuta, ako ne dođemo do 5000, nastavljamo igru za 4. Hajmo 2,5 minuta da potrošimo pametno za 1000 dinara više. Dakle, nije ni mačka. Šta bi tu još moglo da bude? Idemo dalje. Da li imamo nekoga ko će da nam da tačno rješenje? Reč je tu. Evo je, samo vi da je pogodite i vaših je 5000 još 2 minuta. Halo, halo. Ovdje je Kristina. Izvoli, Kristina. Tajna. Kako? Tajna. Tajna. Da. Tajna. Tajna jeste reč, ali nije to ta reč. Tajna je još uvijek za vas ona reč koja se krije tu. Nije tajna rešenje. Hvala što si bila uz nas, Kristina. Evo, dragi gledalci, još minut do isteka bonusa. Nakon minut, kad prođe minut, igramo se za 4000. Hoćemo li za minut doći do rešenja i do 5000? Za minut možemo da vas uključimo dvoje, troje. Izvolite. Halo, halo. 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 Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Halo. Halo, čujem vas. Da, ovdje Momo iz Šapca. Izvolite, Momo, pozdrav Šapcu, izvolite. Da li je možda to reč tašna? Tašna. Tašna je bilo ponuđeno Momo iz Šapca. Nažalost, ili niste pažljivo pratili, ili ste se kasnije uključili. Tašna nije. Bilo je već ponuđeno. Idemo dalje. Evo, još dva gledalca će učestvovati za 5000 i istekao je bonus. Halo. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Kikinda. Kikindo, izvolite. Da li nije to reč barka? Kako? Barka. B-A? R-K-A. Plovi barka duboko je more. Da. Nije barka. Hvala vam. Nije ni Jimmy barka. Hvala što ste bili uz nas. Evo posljednji gledalac koji ima priliku da danas uzme 5000. Nakon toga igramo se za 4. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ponovo Stevo i Šekaša. Izvolite, Stevo i Šekaša. Da nije tacna. Tacna? Da.
Nije. Za kafu tacna. Tacna za kafu ili za bilo šta, ali tacna nije reč koju smo tražili i koju tražimo i dalje. Poštovani gledalci, ta reč je ovdje u koverti, a bonus, druga režija je imala dobar nos, upravo je dobar spot išao, meni trebaju dukati, nekome trebaju novci, a pitanje je čik pogodi. Lepo je to, Brena se uklopila ovim spotom u ovu našu emisiju. Pogodi zagonetnu reč i osvoji. Sada je to 4000 dinara, dragi gledalci. Bonus je prošao. Dalje se igramo za 4000, ali imamo dovoljno vremena da otkrijemo ovu reč, da osvojimo nagradu, pa eventualno da otkrijemo drugu, pa daj Bože uzmemo još jednu nagradu u toku izdanja ovog kviza. Vaš zadatak je da nam date rješenje ove reči gdje se nalazi na drugom mjestu slovo A i na petom mjestu slovo A, znači da otkrijete prvo, treće i četvrto slovo. Uključite se u naš program putem telefona 0900 150 258, date odgovor i evo nagrade za vas. Da li možda imamo nekoga koji je spreman sa halo, svojim pašnjom? Halo, dobar dan. Dobar dan, ovdje Vera Veternik. Izvolite, Vera. Da nije kanta. Kanta. Da. Nije kanta. Vera, nije kanta, nažalost, reč koju tražimo. Hvala vam što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas, pokušajte ponovo, kanta nije. Mada bi mogla da bude, ali opet samo po ovom tamo što vidite drugom i petom slovu, ali kanta nije. Šta bi moglo da bude? 0900 150 258 je šifra preko koje možete doći do rješenja ako okrenete broj telefona. 0900 150 258 nije šifra nego broj telefona i date nam vaš tačan odgovor, čeka vas 4000 dinara. Pa da otvorimo drugu reč i imamo prilike onda za još 4000 dinara. Ko će to da nam da tačno rješenje? Da li možda imamo nekoga? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ovdje se Nela iz Novog Bečija. Da nije mašta. Kako? Mašta, prvo slovo M. M, A. Š, T, A. Mašta može svašta, ali nije ni mašta. Hvala vam što ste maštoviti i ponudili nam ovu reč, ali nije mašta. Pozdrav Novom Bečeju, pozdrav svima u Banatu, Bačkoj, Sremu, po Srbiji i širom talasa koji se rasprostiru, a rasprostiru se široko talasi televizije Duga. Mnogo vas, dragi gledalci, imate prilike da pratite naše programe po našim procjenama i po procjenama drugih. Oko 4 miliona gledalaca može da prati naš program, pa ko voli, nek izvoli. Dakle, nije ni mašta. 0900 150 258 jeste broj telefona za vaše uključenja. Ovo jeste kviz Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Dakle, mašta nije ta reč koja donosi 4000 dinara. Neka druga reč je u pitanju. A koja je to reč koja ima drugo slovo A i peto slovo A? To ćete nam reći vi. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Znažena iz toga, kažete mi da to nije Kajla. Kajla? Da. Da se ne bojite vi građevinskim radovima? Ne. Nije Kajla. Hvala vam. Vrlo interesantna reč. Obično kažu jesi li ti to potkajlovo kad one stubove potrebi. Nije Kajla. Ali reč je vrlo interesantna i mislim da ni u jednoj kombinaciji do sada nije bila ponuđena kad je bila ova kombinacija petoslovna sa drugim i petim slovom A. Kajla. Svašta. Mislim, nije svašta, svaka vama čast, ali evo. I ovo čak može da bude jedno od budućih rešenja. Kajla nije. Hvala vam još jednom, budite i dalje uz nas, imamo dovoljno vremena, a i vi svi imate vremena da se uključite i pokušate da date vaše tačno rješenje i zaradite 4000 dinara 2. aprila 2004. godine u kvizu televizije Duga na 56. kanalu UHF područja. Pogodi zagonetnu reč. Ko će to da pogodi? Halo, halo. Imamo li nekoga ko nestrpljivo čeka? Ako nemamo, da vam kažem još jednom da pratite i ostale nagradne igre televizije Duga i uključujete se u njih, očekuju vas vredne robne nagrade. Ova reč koja se sada nalazi na ekranu, kao ni jedna od naših ponuđenih reči, odnosno od za vas sakrivenih reči, odgovora koje tražimo, nije stranog porekla, nije skrivena, nije zamaskirana ni na koji način u svakodnevnoj upotrebi, samo vi treba malo da uključite ovo što je rekla gledateljka pre Kajle, ova gospođa koja je spomenula maštu. Dakle, treba da uključite malo maštu i kombinatoriku i da pratite ponuđene tačne reči da se ne ponavljate. To je način da brže dođemo do tačnog odgovora. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Crvenka. Da nije možda reč banka. Banka. Evo, ja upravo govorih malo pre
danas pažljivije pratite da se ne ponavljamo i gospodin iz Crvenke ili Crvenka Vešena, ako se ne varam, ponovi reč koja je već bila. Banka je bila ponuđena kao rješenje, ali nije, nažalost, ona koja se krije ovdje kao tačan rješenje, tačno rješenje zadatka. Dakle, nije banka. Šta bi moglo da bude? Moglo bi i banka po drugom i petom slovu, ali nije. 0900-150-258, telefon otvoren i dalje za vaša uključenja. I dalje se igra bokviza, pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Na našem časovniku sada je 8 minuta do 4 sata popodne. Datum je 2. april 2006. godine. Svi ovi kvizovi idu u živo, što možete vidjeti i iz vaših uključenja. Pa izvolite, u živo uzmite 4000 dinara. A ko će to da uradi? Pa normalno onaj ko okrene 0900-150-258, a pre toga ima u glavi tačno rešenje i izgovori ga da ga svi čuju. A ja ću onda da pokažem da je to to i da dodelimo nagradu, otvaramo sljedeću reč i idemo dalje za nove 4000 novu nagradu. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Željko je. Izvolite, Željko. Da nije Čavka. Čavka. Evo, upisao sam, nije ni Čavka kao ona lepa crno-bela ptica, nije. Nije Čavka rešenje, ali mogla bi da bude po ovim slovima kako stoje tamo po drugom i po petom slovu. Ta reč koju tražimo, evo je, tu je nije Čavka. Evo, na toj reči lepo piše drugo slovo A i posljednje slovo A. Eto, to je to, ali nije Čavka. I kod Čavke je drugo A i peto A, ali nije to ta reč. Neka druga slova su ona ostala koja treba da nam kažete, odnosno prvo, treće i četvrto. Svaki dan od 13, radni dan, od 13 do 15 časova i u večernjem terminu od 20 do 21 čas imate priliku da se igrate s nama u ovom kvizu Pogodi zagonetnu reč i osvoji nagradu. Nagrade su raznolike, to zavisi od niz faktora. Nekada su 4000, nekada 5, nekada 8, nekada 7, sve to zavisi od različitih faktora, ali u svakom slučaju su prihvatljive i primamljive nagrade zbog kojih vredi okrenuti broj i pokušati dati tačan odgovor. A evo i subotom i nedeljom, samo što termini nisu striktno precizirani, međutim, ako to ostane praksa da se igramo i subotom i nedeljom, bit ćete u terminima obavešteni na vreme, tako da možete da se igrate sa nama. A ko je sada sa nama? Halo, halo. Ovdje Palanka, halo. Halo, Palanka, dobar dan. Dobar dan. Ko je iz Palanke? Đura. Izvolite, Đuro. Da nije Lasta. Lasta. Jedna Lasta ne čini proleće, ali mi već imamo dve Laste ovdje. Drugi put ponuđena prolećna ptičica Lasta, nije Lasta. Hvala Bačkoj Palanci, hvala Đuro. Nije ni to reč koju tražimo. Nemojte dozvoliti da vam popušta koncentracija i da ponavljamo reči što evo imamo u posljednjih par vaših javljanja slučaj da se reči ponavljaju. Pratite, poštovani gledalci, zapisujte reči. To nije teško, sednete lepo papir i olovku i zapisujete i malo kombinujete i ne ponavljate. Na taj način, ponavljam, povećavate svoju šansu za dobitak. Nije Lasta. Idemo dalje. Nije ptica Lasta, a nije ni malo pre ponuđena Čavka. Znači, te dve ptice brišemo, odletele su, odneo ih ptičji grip. Idemo dalje. Halo, halo. 0900-150-258. Da li možda zvoni? Zvoni. A ko je s druge strane žice? Halo? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Slađena. Ko? Slađana. Slađana, izvoli Slađana. Da li mi je reč pasta? Pasta. Pasta, nije ni reč pasta Slađana. Hvala što si bila uz nas, ostani i dalje uz nas i pokušaj ponovo. Dakle, nije ni pasta. Ni kao pasta za zube, ni pasta za cipele, nije pasta. Nije. Idemo dalje, ništa da radimo. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vaše uključenje i vaše pokušaje da nam date skrivenu reč koja se u današnjem slučaju sastoji, kao što vidite, od pet slova. Drugo slovo A i posljednje, odnosno peto slovo A. Šta je na prvom, šta je na trećem i šta je na četvrtom mjestu, to je vaš zadatak. Sve što ste do sada nije ponudili nije tačno, osim toga što bi se svake od dve ponuđene reči, koje su jedna imala viška slova, jedna manjka slova, dakle sve ostale bi mogle da budu, ali samo po drugom i po petom slovu. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas i za vaša uključenja. Ko će da pokuša da nam da tačan odgovor? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Vesna. Izvolite. Htjela bih da pitam da nije možda reč majka. Majka. Jako lepa reč, ali beše ponuđena.
beše ponuđena i gledateljka koju je ponudila pitala je da li je to najlepša reč. Ja sam se složio s njom da to jeste najlepša reč, ali nije rešenje ove skrivene reči za vas. Hvala što ste bili uz nas, nije majka. Dakle, idemo dalje. 0900 150 258, 4000 u igri. Zagonetna reč za vas danas ima 5 slova, drugo slovo A i peto slovo A. Vaš zadatak da otkrijete prvo, treće i četvrto slovo i da nam date tačno rešenje i osvojite 4000 dinara, a rešenje je tu. Evo ga, ne može da pobegne, tu stoji, samo čeka da ga neko potrefi, što bi se reklo. A ko će da ga potrefi? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovde je Julijana Sivca. Izvolite. I Sivca. Da li je možda slovo jahta? Kako? Jahta. Jahta. Što bi lepo bilo sesti na jednu jahtu pa malo krstariti ovim sredozemnim lepim morem, ali nije jahta, gospođo. Hvala što ste bili uz nas. Budite i dalje uz nas. Jahta nije. Nije ni jahta, nažalost. Reči su domaće, uobičajene, svakodnevno korišćene. Moglo bi jahta da bude po konfiguraciji slova, po drugom i po petom slovu, moglo bi da se ukomponuje, što da ne, ali nešto baš nije tako domaćina i često upotrebljavana reč, ali šta je tu je? Jahta nije. 0900 150 258, ko je sa nama i ko će da nam da rešenje? Željko. Željko, dobar dan. Izvolite. Nije daska. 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 Nije ni daska. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Nije ni daska. Ostalo je još možda nekoliko reči koje bi mogli da se uklope, a možda i više od nekoliko. Sve je stvar vaše maštovitosti i šta ste vi sve u stanju staviti na prvo, treće i četvrto mesto i kakvu sve kombinaciju dobiti, to stvarno je na vama. Ali treba da nam date pravo rešenje koje je zadatak za vas. Znači, prava slova na pravo mesto. Kombinacija ima mnogo, evo kao što ste se uvjerili sami. Puno ste reči ponudili, ali nijedna nije ona prava. A koja je prava? Za taj pokušaj je otvoren telefon 0900 150 258. Da li možda imamo nekoga ko će da nam da rešenje i da uzme 4000? Halo, halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, samo da utišam malo pošto je... Hajte, molim vas, hvala vam. Iz Mitrovice, Sremske. Mislim Sremska da... Mitrovica. Mislim da je tašta. Tašta? Da. E, Sremska moja Mitrovice, tašta je već bilo ponuđeno. Tašta, razumeo sam, ženina mati. Pa da, tako dobro. Razumeo sam ja vas, tako sam izgovorio. Ali nije tašta, je već bilo ponuđeno. Dobro. Bilo je ponuđeno tašta, kao supruzina majka, nažalost, netačno. Hvala Mitrovice, grade pokraj Save. Budite i dalje uz nas, imamo još dovoljno vremena. Do kraja ovog kviza, koliko vidim, imamo još sat i ohoho, 10-15 minuta. Dakle, imamo dovoljno vremena da otkrijemo ovo. Nadam se da ćemo brzo doći do rješenja i otkriti novu reč, pa se igrati dalje. Možda dve nagrade uzmete danas u ovom izdanju kviza. Ta šta nije. Hvala Mitrovice. Idemo dalje. 0900 150 258. Prazno A, prazno, prazno A. 4000. Ko će da nam da odgovor? 09001502 58. Imamo li možda nekoga ko je spreman da nam da rešenje? Halo? Da nije reč jakna. J-A-K-N-A. Jakna, deo garderobe. Da. Nije. Okej, okay, hvala. Hvala što ste bili uz nas, pokušajte ponovo. Nije, dakle, ni jakna. E, sad šta bi moglo da bude? Evo ga, tu je i ovde je drugo slovo A i peto slovo A. Evo. Od pet slova ja sam rekao dva. Jezda je jedno, ali su na dva različita mesta. Šta bi moglo da bude? 0900 150 258, broj telefona otvoren za vas i za vaše pokušaje i za vaša uključenja da nam date tačan odgovor i zaradite 4000 dinara. Igramo se i dalje kviza, pogodi zagonetnu reč i uzmi 4000 dinara, a što da ne. Mi smo tu zbog vas i po vašoj želji se danas igramo, i ne samo danas, izgleda da će to preći u praksu, opet zahvaljujući vašoj želji, da i subotom i nedeljom da se igramo ovog kviza, mada smo planirali i šema nam je bila da subotom i nedeljom da se ne igramo kviza, ali pošto ste vi tražili, izvolite. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je lepa opet. Lepa moja lepa, ajde da ne bude sad... Da nije da vazna. Vazna. Da. V-A-Z-N-A.
Bravo, pogodili ste. Ima pet slova, ali nije rješenje. Sad ste uspjeli da pogodite broj slova, ali nažalost nije tačno rješenje. Ovo sam rekao jer ste nam ponudili i Barbara i jednu sedmoslovnu i jednu četvoroslovnu reč. Sad ste pogodili broj slova, ali niste pogodili reč. Hvala vam. Evo vidite, tri puta ste uspjeli da se uključite za sat vremena, što znači, dragi gledalci, da imate svi vi tu mogućnost i priliku. Hajde da ubrzamo malo, da se uključujemo više, prećemo doći do rješenja, preće se neko obratiti ovoj nagradi i prećemo otvoriti drugu reč, pa možda danas osvojimo i dve nagrade, nikad se ne zna. Hvala, gospođo lepa, nije ni važna. Idemo dalje. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zvenijin ovdje ponovo. Izvolite. Samo prije nego što kažem reč, da li mogu da kažem nešto? Možete. Zašto gore tamo gdje vam ide traka sa ove informacije, ne dajete na primjer te reči da se ne bi ljudi toliko ponavljali? Gospođo, ja nisam dužan da vam odgovorim, ali ću vam odgovoriti. Bar 20 puta u toku emisije ja vas sve molim da zapisujete reči. Pa jesu. Izvolite, dajte vaš odgovor. Da nije ovaj bašta. Bašta. Nažalost, nije ni bašta. Vi zapišite ovu baštu i sve što ste do sada uspjeli da ispratite, pa sami vodite evidenciju. Nećete valjda da vodimo i evidenciju za vas, dragi gledalci, pa bilo bi previše. Ali hvala vam na sugestiji, možda i to uvažimo, ali sve zbog vas i za vas. Eto, ako bude trebalo, učinit ćemo i to. Dakle, nije ni bašta. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas i za vaše pokušaje da nam date tačan odgovor na ovu petoslovnu reč, gdje je drugo slovo A i peto slovo A. 4000 očekuje onoga ko nam da tačan odgovor. Evo, halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Temerin. Temerin, izvolite. Reč šapka. Šaka. Šapka. Kapa, šapka. Pa tako sam i rekao, šapka. Ono što se nosi na glavi. Šapka nije. Nije ni šapka. Hvala što ste bili uz nas. Šapka više nije moderna kapa, sad se nose beretke. Ali u svakom slučaju, hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni šapka. Evo, još jedne interesantne reči koje se do zaista nismo setili. Već smo dve reči imali do sada kojih se nismo setili, ali će nam poslužiti za jedno od sljedećih izdanja i sigurno će jedna od te dve reči biti možda već za par dana konačno rješenje. Ako ste zapamtili koje su to dve reči, eto, pola posla vam je rešeno, ali morate biti uz nas i pratiti ovaj kviz i okrenuti broj telefona 0900-150-258, dati nam tačan odgovor, osvojiti nagradu i biti ponovo uz nas i opet osvojiti nagradu. A što da ne? Koga imamo na vezi? Halo, halo? Halo. Dobar dan. Veternik ovdje. Ko? Veternik. Izvolite, Veternik. Gadna. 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 Boga mi, gadna reč, ali nije rješenje ove skrivene reči koja nije tako gadna, ali je poznata, opšte poznata, isto kao što je poznata gadna, tako je poznata i ova reč. Ali nije reč gadna. Hvala vam što ste bili uz nas. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vaše uključenja i za vaše pokušaje da nam date tačno rješenje. Dakle, gadna nije. A šta može da bude? Idemo da pokušamo da damo odgovor. Evo, igramo se već punih 50 minuta, nismo uspjeli doći do rješenja. A ja sam se nadao da ćemo danas bar dva rješenja otkriti i bar dve nagrade dodeliti. A možda i hoćemo, ko zna šta će biti do kraja. Halo, halo. Imamo li nekoga? Ovdje je Jelena iz Novog Sada. Dobar dan, Jelena, izvolite. Nauka. Nauka. N-A-U-K-A. Nauka nije reč koju tražimo, a ni ova reč nije bog zna kakva i nikakva nauka. Obična, odomaćena reč koja se svakodnevno upotrebljava. Ali nije nauka. Hvala što ste bili uz nas, ostanite i dalje uz nas. A broj telefona za vaše uključenje, dragi gledalci, 0900-150-258. Igramo se kviza po godi za gonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Kome će to poći za rukom da nam da rješenje? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Nina. Nina, odakle si, Lutko? Iz Veternika, Novog Sada. Izvoli, znam gdje je Veternik. Kaži, srce. Da nije Marka. Marka? Nije, Nina, nisi nas Ninice pažljivo pratila. Nije, Marka je bila ponuđena, pa sam ja rekao, ako se sećaš, Marke više ne važe, sada važe Evri. Nije Marka.
Hvala ti što si bila uz nas, prati nas i dalje. Dakle, Marka nije, imate vremena, dragi gledalci, još jednom da pokušate da se uključite, možda baš vi date tačno rješenje i osvojite nagradu. Ja bih želio da to bude što pre, pa da otvorimo novu reč i idemo dalje za nove 4.000 dinara, ali to je na vama, nije na meni. Ja to iskreno želim i očekujem, ali, uvijek ima neko ali, što nam plan pokvari. 0900-150-258, broj telefona, kao što vidite, otvoren za vas i vaše uključenja. Treba da nam odgonete te zagonetnu reč, za vas zagonetnu, za mene nije zagonetna, evo je tu. I piše na njoj drugo slovo A i peto slovo A. Eto, to je to. Znači 0900-150-258, da nam odgonete te skrivenu reč i da osvojite 4.000 dinara. Ko će to da pokuša? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dan odgonjeni i su toga, ali možda reč mašta. Kako? Mašta. M-A. Š-T-A. Mašta. Mašta može svašta. Ponovljena reč. Dečkić moj lepi nije. Ponovljena reč mašta nije rešenje ove reči. Već je bila jednom ponuđena. Dakle, nije ni mašta. Izmaštaj neku drugu reč pa se javi ponovo. Važi. 0900-150-258, broj telefona. Otvoren za vas. U kvizu smo pogodi zagonetnu reč, otkri zagonetnu reč, demaskiraj zadnju reč. Radi šta god hoćeš, samo daj tačno rješenje, pogodi, stavi prava slova na pravo mjesto i uzmi 4.000. Eto, kako god nazovemo ovaj kviz, zadatak je uvijek isti. Otkriti skrivena slova i staviti ih na pravo mjesto i uzeti nagradu. Ko će to da pokuša? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije vaška. Vaška? Da. Uš. Nije ni vaška ono što nas svrbi po glavi, nije. Nije ni vaška. Hvala vam ipak, evo jedne iz životinjskog carstva reči, parazitskog carstva, nije ni vaška. Hvala vam što ste bili uz nas, dakle nije ni vaška. Evo, još minut dva igramo se čitav sat, odnosno za minut dva igraćemo se pun sat, a nismo došli do tako jednostavnog rješenja, koju reč je svakodnevna, pominjemo je vrlo često, ali nije vaška. Vaške su odavno već nestale i ne spominju se baš tako često. Mada ovdje u Vojvodini ima nekih koji kerove zovu vaškama, ali nije to to. Idemo dalje. 0900-150-258. Hoćemo li dobiti tačan odgovor? Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Hajde, dajte nam rješenje. Simka iz Novog Sada. Dajte nam rješenje. Da nije možda Sajla. Sajla bila. Tega, ajdemo njegove. Sajla. Sajla bila ponuđena. Nije Sajla. Idemo dalje. 0900-150-258. 4.000 vas očekuje kad nam otkrijete o čemu se radi. A bili smo blizu, jako blizu u jednom momentu. Ali bili smo i daleko. Evo, reč je tu. Tu je reč. Evo je. Ali nismo još došli do nje. Idemo dalje. 0900-150-258. Prazno A, prazno, prazno A. 4.000 će uzeti ko? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Ovdje je Milan iz Novog Sada. Izvolite, Milane. Da nije Gajka. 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 To sam komentarisao ono na što se kače na kaišu, one čuda bombe u vojci i tako dalje. Nije, gospodine Milane. Nije, to je ponovljena reč. Dakle, nije ni Gajka. Da li je vruće, da li je hladno, prosudite sami. Ali Gajka nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Broj telefona otvoren za vaše pokušaje. 4.000 vas očekuje ukoliko nam demaskirate ovu reč od pet slova. Gdje je drugo slovo A i peto slovo A? Dakle, nije ni Gajka, ni Sajla, ni Vaška, ni Mašta, ni Marka, ni tako dalje. Šta bi moglo da bude? Evo, pun sat vremena se igramo i još nismo došli do rješenja da li je to moguće, ljudi moji. Ali moguće je. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, ovdje Željko ispade. Da nije možda Mašna. Kako? Mašna. Mašna. Mašna upisano. Imali smo tašna, evo sad smo dobili i mašna. Nije ni mašna ni tašna, znači ništa vezano. Imali smo i banka, nije ni banka. Znači mašna, tašna i banka otpada. Nije ni mašna, gospodine. Hvala vam što ste bili uz nas, ali ni to nije reč koju tražimo. Jao, kako bih voleo da smo otkrili ovu reč pa da krenemo na novu. A ova je tako prosta, tako jednostavna. Uvijek kažu, uf, bre, što ono... Umola da se istrčim. Bolje se vi istrčite nego ja. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. 4.000 u igri, drugo slovo A, peto slovo A. Ko će da nam da rješenje? Halo, halo. Imamo li nekoga ko je spreman? Halo. Halo, dobar dan. Ovdje Nako Voratka. Ko?
Nakovo, Ratka. Ratka iz Nakova? Jeste. Izvolite, Ratka. Da nije taksa. Kako? Taksa. Taksa? Jeste. Jao, to jeste reč koju koristimo vrlo često, ali nije rješenje. A reč ovu koristimo vrlo često koja jeste rješenje. Bili ste blizu u tom slučaju što ste u pravu da ovu reč koristimo svakodnevno, nešto plaćamo. Pitaj Boga ko zna šta sve plaćamo, šta ne plaćamo. Ali taksa nije. Ali ovu drugu reč koja jeste rješenje isto tako često koristimo kao i jovu. Ali koja je to reč sad? Evo, ja ću vam pomoći. Drugo slovo A, peto slovo A. 4000 vas čeka kada nam date rješenje, a pre toga treba da ga osmislite i da okrenete 0900-150-258. I eto, to je to. Nije taksa. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Grozdana i Šantića, jedva vas dobih. Jedva... Da li nije taksa? Kako? Taksa, taksa. Pa ne mogu da verujem. Što? Pa gledateljka pre vas koja je bila, koja se uključila reče tu reč. Evo, pre vas. A gdje ste gledali kviz? Pre vas. Neposredno pre vas. Jedno za drugim, taksa, taksa. Ništa. Sada radimo. Idemo dalje. 0900-150-258. Broj telefona otvoren za vas. Malo koncentracije, dragi gledalci. Reč je prosta, ko pasulj, narodna. Evo je, okreće mi ovako, okreće mi onako. Kako god da je okrenem, ona je tu. Evo, tu je. Evo je. Tu je. I na njoj piše drugo slovo A, peto slovo A. Evo. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Ko će da nam da rešenje? Taksa i taksa jedna za drugom nisu. Bilo bi mnogo taksi i ovako ih ima previše. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ilonka. Izvolite, Ilonka. Iz Novog Sada. Izvolite, Ilonka. Pa, htjela sam reći da nije možda gajda. Kako? Gajda. G-A-J? Da. Instrument. Gajda. Što se svira na njoj, gajde. A gajda? Da. E, nije gajda. Nije gajda reč, ta reč nisam čuo da se izgovara u jednini, obično se to zovu gajde, ali može i ovako. Prihvatit ćemo to kao vaš odgovor, ali nažalost nije reč koju tražimo. Nešto drugo se tu krije. Ajde, jedno slovo je bilo na pravom mjestu. E, tako vam to nešto znači. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Prvo prazno, drugo A, treće prazno, četvrto A, peto A. Jedno beše na svoje to mjesto, to što bi se reklo to. Idemo dalje. Ko je sa nama? Halo, halo. Kanta. Ko? Kanta. Kanta je s nama. Koja Kanta? Ne, Željko, ja Kanta riječ. Aha, pa nisam vas razumio, ja sam mislio da se prvo predstavljate. Kanta? Kanta nije rješenje, već je bilo ponuđeno u tri navrata. Vi ste treći koji nam nudite Kantu. Hvala vam što nam toliko kanti nudite, međutim nije kanta, mi vama nudimo 4000 ako nam date tačno rješenje, ali kanta nije reč koju tražimo. Hvala vam što ste bili uz nas, pokušajte ponovo, imamo još dovoljno vremena. Ajte, nadam se da ćemo brzo doći do tačnog rješenja. Drugo slovo A, peto slovo A, 0900-150-258, srpska reč domaća, to je koja? Halo! Halo! Halo, ovdje lepa opet! Ajde, lepa! Da nije to Marta. Marta? Da. Ja, lepa. Nije ni Marta. Nije ni Marta. Lepa, ja bih voleo da ste vi zbog ove vaše upornosti pogodili reč, ali nažalost niste. Dakle, nije ni Marta. Evo, reč je tu. Jao, koliko je prosta i koliko je često. Neko je kudi, neko je hvali. Eto, ili to pomoć neka? Malo prije jedno slovo bilo na pravom mjestu. Reč neko kudi, neko hvali. A šta još fali? Fali staviti prvo slovo na prvo mjesto, treće na treće, četvrto na četvrto, okrenuti 0900-150-258, dati rješenje i idemo. Halo, halo. Imamo li nekoga ili ćemo sačekati? U svakom slučaju, ni jedna od ovih do sada ponuđenih vaših reči nije bila ona koja je tačno rješenje za ovu skrivenu zagonetku. Šta bi to moglo da bude? Očekujemo vaše odgovore. Broj telefona 0900-150-258. Reč je opšte poznata u svakodnevnoj upotrebi. Nekada je kudimo, nekada je hvalimo. Ne mogu više da vam pomognem. Bih vrlo rado, ali ne smem. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite.
Ljiljana iz Rume. Izvolite. Da nije gajba. Gajba. Gajba, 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 mislim da je bila, čini mi se da jeste. Nije ni gajba, ne znam zašto bismo gajbu nekada hvalili, nekada kudili, ali hajte, ako vi nekada gajbu hvalite, kudite, ja nemam ništa protiv. U svakom slučaju gajba nije. Idemo dalje. Drugo slovo A, peto slovo A, broj telefona 0900-150-258. Broj telefona za reč vašu od pet slova, drugo slovo A, peto slovo A. Koga to nekad kudimo, nekad hvalimo, koja to reč može da bude i ja ne smijem više, stvarno sam preterao. Halo, halo. Halo. Ko to tamo šuška? Niko. Ništa, dok čekamo da neko zašuška i da neko zvecne, da vam kažem još jednom, da vas podsjetim, da pratite programe Televizije Duga, imate prilike da učestvujete u ostalim našim nagradnim igrama, gdje vas očekuju vredne robne nagrade, pogotovo u emisiji Duga Show koja ide svakog utorka, pa već sad u sljedeći utorak, odnosno prekosutra, imate prilike da dobijete vredne robne nagrade ukoliko se javite na jedan od brojeva telefona koje vidite prateći naš program i odgovorite na pitanje koje glasi navedi tri reke u Srbiji. Halo! Dobar dan! Ko je s nama? Ko? Kozarci. Kozarci? Jeste. A ko? Mara. Maro, ajte Maro. Da nije cajka. Kako? Cajka. Cajka. Cajka iz Novoga Sada. Nije ni cajka. Zašto bismo cajku hvalili i kudili, ne znam, ali nije cajka. Idemo dalje. Hvala vam, gospođo Maro, što ste bili uz nas. Nije ni cajka. E sad, šta bi još tu moglo da bude? Još svašta nešto. Da li mnogo, da li malo? Zavisi s koje strane se to gleda, kako vi to doživljavate, ali nadam se da ćemo vrlo brzo doći do rješenja i otvoriti reč 0900-150-258. Hajde malo da ubrzamo da dođemo do rješenja pa da otvorimo novu reč. Imamo li možda nekoga kome će to pođe? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Sve iz Sajnog Sela. Izvolite. Da li je to majka možda? Majka. Treći put. Majku hvalimo, ali ne kudimo nikad. Majka, najlepša reč, treći put ponuđeno. Hvala vam, Savino Selo, što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Nije, dakle, ni majka. Šta bi tu moglo da bude da bi bilo uklopljeno u kontekst onoga što sam rekao kao pomoć? Eto, ne mogu više da vam pomažem, ne smem zaista, nema smisla da vam pomažem. Jer reč je i sama po sebi toliko prosta da morate da je se setite. Samo malo uključite maštovitost i doći ćete do rješenja. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Reč, rekao sam, nekada je kudimo, nekada je ljubimo, zavisi od nje same. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Silvija iz Kikinde. Silvija iz Kikinde. Da nije možda reč kazna. Nije ni kazna. Kaznu kudimo, nikada ne hvalimo, ali nije ni kazna. Hvala vam što ste bili uz nas. Ja rekao, nekad kudimo, nekad hvalimo. Neko se držao hvaljenja, neko kuđenja, a niko obe ove stvari koje nekada činimo. No ništa, idemo dalje. 0900-150-258, dakle nije ni kazna reč koju tražimo. Idemo dalje. Ko će nam pogoditi tu reč? 0900-150-258, halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ljubica. A, Ljubica, ako vi ne pogodite nećniku. Da nije mačka. Kako? Mačka. Mačka. Jao, mačka. Mačka, na vrućem limenom krovu. Nije mačka, treći put. Ništa, dok vi razmislite koja je to reč koju bismo mi nekada hvalili, nekada kudili i svaki dan i neko hvali, neko kudi, ostanite i dalje uz nas uz broj telefona 0900-150-258. Razmislite par sekundi, imamo pauzicu i vraćamo se ponovo, a vi razmislite, budite uz nas. Vratili smo se ponovo u kviz Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000. Nadam se da vam je Brena pomogla da se setite o kojoj se reči radi. Reč je od pet slova, drugo slovo je A, peto slovo je A, broj telefona poznat i ispisan dole na vašim ekranima 0900-150-258, nagrada 4000, onome ko nam pogodi reč, a reč je koja? Ko je nestrpljiv da nam to kaže? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, da nije majka? Majka, nije majka, peti put. Ja vam opet kažem, reč koju nekada kudimo, nekada hvalimo, majku nikada ne kudimo, samo je hvalimo. A možda ima i oni koji kude svoje majke, đavo bi ga znao, i magi razni. Dakle, nije majka, ali peti put ponovljena reč. Najlepša reč na svetu, nažalost, nije ovaj put rešenje. Šta je rešenje? 0900-150-258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan.
Izvolite. Ovo je Ljubica. Jovan? Ljubica. Izvolite, Ljubice. Da nije Bašta. Kako? Bašta. Bašta? Da. Nije ni Bašta. Nije ni Bašta. Nije Bašta. Hvala vam u svakom slučaju, Ljubice. Ostanite i dalje uz nas. Dakle, nije ni Bašta. Idemo dalje. 0900-150-258. Ja vam pomažem koliko god mogu, a zaista ne mogu više da vam pomognem već to što sam vam rekao. Nekad kudimo, nekad hvalimo. E sad, to zavisi. Zavisi od vas, hoćete li pogoditi ili nećete. Drugo slovo A, peto slovo A. 0900-150-258. Televizija Duga sa vama. Kviz pogodi zagonetnu reč i uzmi 4000, a sa televizijom Duga i sa nama je ko? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Dragica. Dragice, odakle ste? Iz Sivca. Iz Sivca. E, Dragice, vi ćete pogoditi. E, karta. Kako? Karta. U, Boga mi ste u pravu, nekad je kudimo, nekad je hvalimo, ali ne svakodnevno. Ne kartamo se baš uvek. Nije to rešenje. Ali u pravu ste s te strane, možemo da je kudimo, možemo da je hvalimo. Svaka čast na asocijaciji. Nažalost, nije to reč koju tražimo. Idemo dalje, hvala što ste bili uz nas, pokušajte ponovo. Imamo još dovoljno vremena da se mnogo vas uključi. Ubeđen sam da ćemo doći do tačnog rešenja i otvoriti novu reč, pa možda osvojimo još jednu nagradu u toku izdanja ovog kviza. 0900-150-258, drugo slovo A, peto slovo A, 4000 u igri. A ko je sa nama? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Dina iz Bačkog Petrovog Sela. E, izvoli. Da li je to Varka? Varka? Nije ni Varka. Nije ni Varka, Varke, ne hvalimo baš nešto kad nas prevare, uvek ih kudimo, one koji su nas prevarili, sram ih bilo što su nas prevarili, nije Varka. Hvala na uključenju, pokušajte ponovo ako želite, mi smo tu još nepun sat vremena. 0900-150-258, petoslovna reč, drugo slovo A, peto slovo A, 4000 u igri, a sa nama je ko? Halo, halo. Iz Futoga. Iz Futoga, ko? Da, Dule. Izvolite. Pa nisam bio od početka slušao, pa rekao da im možete ponoviti opet isto reč, da nije banka. Jeste, ponovili ste. Ponovili ste, jeste, ponovili ste. Ponovili ste, bila je banka, vi ste treći put ponovili banku, pre vas dva puta je bila ponuđena. Nije banka. Još jednom vam ponavljam, dragi gledalci, reč nekada hvalimo, nekada kudimo. Joj, nekada je ono, a nekada je super. E sad, 0900-150-258. Ajmo, idemo, da ubrzamo. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Srđan iz Gospodinaca. Izvolite, gospodinci. Da nije možda tašta. Tašta. Tašta, supruzina majka, već treći put se ponavlja, nije ni tašta. Mada ima onih koji i hvale tašte. Ima, nađe se. Ali nije tašta. Hvala vam što ste bili uz nas i pratite nas i dalje. Pokušajte ponovo ako želite, imate dovoljno vremena. Nije dakle ni tašta. Šta bi moglo da bude? Još jednom savjet, zapisujte reči koje ste čuli kao netačne, da ih ne ponavljate. Banka je ponovljena pet puta, tašta treći put i tako dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Jasmina. Izvolite, Jasmina. Da li je patka? Patka. Da. Patka. Evo ja upisao patka. Ne znam koju to patku kulimo, možda kudimo, možda neku hvalimo, ali ne znam zašto bismo je kudili, ali neka bude to vaša reč, nije tačna. Nažalost, nije patka, mada je bila već i ponuđena, čini mi se, jeste bila i patka ponuđena i to kao prva reč bila ponuđena patka, pa čaplja, pa ptiči i grip i redom, tako dalje. Moji komentari, ali 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Koja je to reč koju nekada kudimo, nekada hvalimo? Gde je drugo slovo A i peto slovo A? Prvo slovo, treće slovo i četvrto slovo. Vi treba da kažete koje je. Koje je? Halo, halo. Halo? Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Jelena iz Ruskog Krstulja. Izvolite, Jelena. To je reč gazda. Odakle ste vi? Iz Ruskog Krstulja. A zovete se Jelena? Jelena, da. E, Jelena, nemojte prekidati vezu. Dobro. Ja molim režiju da dođe i da pokaže svima vama, dragi gledalci, da je Jelena dala tačan odgovor. E, sada, da li se slažete sa mnom da je to reč koju svaki dan ili kudimo ili hvalimo, ja mislim da je to bila dovoljna pomoć.
Više nisam mogao da vam pomognem, ali gazda je rešenje. Jelena, vi treba da ostanete na vezi, znate zašto, da date vaše podatke kako bismo znali kome da dostavimo nagradu. Evo, to je reč koja je bila za vaš zadatak do sada. Dakle, gazda, Jelena, još jednom vam čestitam. Budite i dalje uz nas, pratite naš kviz, a mi nastavljamo, dragi gledalci, za koji trenutak samo da promenimo reč. Sada ćemo imati četvoroslovnu reč sa posljednjim slovom. A u međuvremenu jedan spot i nastavljamo dalje. Dinara. Imali ste prilike malo pre da vidite, gospođa Jelena iz Ruskog Krstura zasluženo je zaradila 4000. Niko do nje, od svih vas koji ste se javili pre nje, niko nije uspeo da se seti reči gazda. Gazda je bilo rešenje i gospođa Jelena iz Ruskog Krstura odnese 4000 arke. Čestitamo, gospođa Jelena, budite i dalje uz nas. I evo, otvaramo drugu reč, pa ako želite, možete ponovo da se uključite. Ovaj put vaš zadatak je da nam date i otkrijete skrivenu reč koja se ovaj put sastoji od 4 slova. Na posljednjem mestu je slovo A. Propozicije i pravila su ista, s tim što nema bonusa, jer kviz traje već sat i koliko, 20 minuta, a bonus ide samo u prvih pola sata kviza. Dakle, igramo se dalje za 4000 do kraja ovog kviza. Ja mislim da će to biti negde tamo do 17, odnosno 17 časova i 15 minuta otprilike. Prema tome imamo još 25 i 15, koliko je to? 40 minuta imamo vremena. Evo, za 40 minuta trebalo bi da dođemo, ja se iskreno nadam, da do rešenja i ove reči otkrijemo je i još neko da dobije 4000 dinara danas u ovom izdanju kviza. A da biste to uspeli, svima su vam pravila jasna, znači nastavljamo igru koju smo igrali do sada, samo što smo promenili reč iz razloga što je Jelena dobila, jel Jelena beše, sam li pogrešio ime, nisam, Jelena iz Ruskog Krstura dobila je nagradu. Idemo dalje, dragi gledalci, 0900-150-258, šta bi sada moglo da bude? Prazno, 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 pa A. Četvoroslovna reč, posljednje slovo A. Da bismo došli do rešenja, treba da stavimo na prva tri mesta odgovarajuća slova i na taj način otkrijemo zagonetnu reč. Kombinacija ima nekoliko, možda malo više, možda malo manje. Možda dođemo odmah do rešenja, ako se sećate i ako ste pratili pre par dana, gledateljka iz Šapca, treće uključenje, pogodila je skrivenu reč i dobila nagradu u trećem uključenju, u prvom pokušaju, ali trećem uključenju, mislim, na samom početku emisije. Prema tome, pravila nema. Pravilo je da nema pravila. Da li možda imamo nekoga? Halo? Halo, dobar dan. Halo? Halo, halo, dobar dan. Evo ovde, ja sam iz Žablja. Izvolite, Žabalj. Da, ja ti skladam. Kažite. Ja mislim da je, ako dobro sam počeo, da mislim da je Kajla. Kajla? Kajla. Ponovite reč. Molim? Ponovite reč, molim vas. Kajla. K-A-J-L. Kajla. A, Kajla, da. Kaja. Da. Malo se licitiramo, nije Kaja u svakom slučaju, a Kajla ne bi moglo da bude. Nemojte da se licitiramo, dragi gledalci, licitacija je tamo negde gde se prodaje nešto. Ovde nema licitacije, jedan poziv, jedna reč. Nizanja i nabrajanja reči redosledom nema. Kaja u svakom slučaju nije, a vama u svakom slučaju hvala. Dakle, Kaja nije, evo Kaja precrtano i još jednom upisano, Kaja znači nije. E, šta bi još moglo da bude osim Kaja? Vaš zadatak je da okrenete 0900-150-258. Reč se sastoji od 4 slova. Prva tri mesta su upražnjena. Na četvrtom mestu nalazi se slovo A. Onome kome se posreći i kome pođe za rukom da otkrije ovu reč, odnosno za jezikom da otkrije ovu reč, evo mu 4000. Voleo bih da se to desi dva puta u toku izdanja ovog kviza, što nije nemoguće. A što ne bi moglo? Samo ako pogodite. Evo, idemo. 0900-150-258. Halo, halo. Halo, prijatno. Prijatno i vama. Halo? U svakom slučaju, prijatno vam izgleda da je veza pukla. Hvala vam što ste nam poželjeli prijatno. Nama jeste prijatno sa vama uvek i bit će uvek i bilo je uvek. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Opis Željko Padigroj. Da nije Žica? Kako? Žica. Žica. Z-I-C-A. Nije Žica, a nije ni Žica. Nije Žica, hvala vam u svakom slučaju što ste bili uz nas. Dakle, Žica nije reč koju tražimo. Žica nije. Nije Žica, nije ni Kaja. E, sad šta tu još može biti? Može biti, hvala Bogu, puno reči. Ovaj naš lepi srpski jezik je prebogat rečima, prebogat kombinatorikom.
ali nismo ni mi mutavi, imamo i mi mašta i znamo mi da se snađemo u svakoj situaciji, ubeđen sam i u ovoj. Dakle, da vidimo šta može da se krije iza ova prva tri sakrivena polja, četvrto polje je otkriveno i to je slovo A. Da biste odgovorili, treba da okrenete telefon 0900-150-258 i date nam tačno rešenje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo. Halo, halo, ja vas čujem. Dobar dan. Dobar dan. Ovde veternik. Izvolite, veternik. Sava. Sava. Koja reka teče ispod Savskog mosta? Nije Sava rešenje koje tražimo, ali je jedna od reči koju treba, od reka koje treba da kažete u nagradnom pitanju za preko sutrašnji Duga show i da eventualno učestvujete u izvlačenju, odnosno dobijete šansu da učestvujete u izvlačenju vrednih robnih nagrada, a na kraju meseca da učestvujete u izvlačenju glavne nagrade za ovaj mesec, veš mašine. Dakle, jedna od tih reka je Sava i fale vam još dve u Srbiji. To ćete imati prilike prateći naše programe da vidite više puta u toku dana brojeve telefona na koje to možete učiniti. Dakle, Sava nije. Idemo dalje. 0900-150-258. Koji je to zagonetni tamo? Da ne kažem šta. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Je li to kviz? Jeste. Da nije slučajno reč tašta. Kako? Tašta. T-A-Š-T-A. Kad ste vi gledali ovaj kviz zadnji put? Evo, pre pola sata. Pre pola sata, pa ste onda prestali? Da. E, moram da vas razočaram. U međuvremenu je petoslovna reč otkrivena i da. Gospođa Ljubica, odnosno gospođa Jelena iz Ruskog Krstura, dobi nagradu od 4000 na petoslovnoj reči, a mi se sada igramo sa četvoroslovnom reči da. Gde je zadnje slovo A, tako da tašta ne može biti jer ima jedno slovo viška. Hvala vam što ste bili uz nas. I pratite nas, možete ponovo da se uključite, imamo do kraja kviza još tamo nekih 35-6 minuta. Dakle, tašta otpada jer ima viška jedno slovo. Sad koje god da izbacimo, ako izbacimo T, ostaće ašta, ako izbacimo A, ostaće tašt. I da ne komplikujemo, uglavnom ne može tašta. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Četvoroslovna reč, poslednje slovo A, 4000 u igri. 4000 dobija onaj ko nam da tačno rešenje. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Iz Bačkog Petrovca, od Ormoše, Mirjana. Izvolite, Mirjana. Ja mislim da je to ruža. Ruža. Nije ni reč ruža. Hvala vam što ste bili uz nas. Sigurno vam je poznata ona rečenica, ružo moja bela, ali si mi plava ko zelena trava. Nije ni ruža, nešto drugo je u pitanju. Nije ruža, ruža je jako lep svet, ali nije rešenje. A šta je rešenje? To će da nam kaže neko ko okrene broj telefona koji vidite ovde dole. 0900-150-258. I ako nam da tačno rešenje, osvoji 4000 dinara. Halo, halo. Tuk, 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 tuk. Neko kucka, ali se ništa ne čuje. U svakom slučaju, dok očekujemo uključenje, još jednom da vam ponovim, mada ne znam koliko je to već potrebno, vi ste u kvizu pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000. Da biste to učinili, treba da stavite prava slova na pravo mesto i okrenete telefon 0900-150-258, odgovorite tačno i dobijete 4000. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Moda. Moda. Ovde Olga. Olga. Kovač Olga. Izvolite, dajte reč, Olga. Moda. Moda. Nije ni to reč koju tražimo. Hvala, gospođo Olga, što ste bili uz nas. Moda nije reč koju tražimo. Tražimo neku drugu reč. Moda može da se složi, ali samo po zadnjem slovu. Nije moda. Ni visoka, ni ona srednja, ni... Nije moda. Šta može da bude, dragi gledalci? Može da bude štošta, e sad opet se ponavljam i ja, kao i vi, ponekad šta je to štošta, to je vaš zadatak da rešite. 0900-150-258, broj telefona, otvoren za vas i za vaše pokušaje da nam date tačan odgovor. Ako ne pokušate, nećete sigurno ni uspeti, znači treba pokušati. Halo, halo. Dobar dan. Molim? Dobar dan. Dobar dan, gospođo. Beža ovde. Izvolite, dajte nam rešenje. Ja mislim da je sajla. Kako? Sajla. Nije.
Nije Sajla, gospođo Sajla, ima pet reči, a mi tražimo reč od četiri slova. Nije Sajla, imajte u vidu da smo u međuvremenu dodelili nagradu za petoslovnu reč, pa smo prešli na drugu reč. Sada se igramo sa drugom rečju za istu nagradu. Nije Sajla, Sajla ima pet slova, a mi tražimo reč od četiri slova. Hvala još jednom. Idemo dalje. Dakle, četvoroslovna reč, reč koja ima četiri slova, posljednje slovo A. Prva tri slova treba vi da otkrijete i stavite ih na prava mjesta. Okrenete broj telefona 0900 150 258, date nam vaš tačan odgovor i 4000 dinara su vaše. To je pošlo za rukom našoj gledateljki Jeleni iz Ruskog krstura u ovoj emisiji kviza Pogodi zagonetnu reč. Čestitamo, gospođo. Ostanite uz nas, pokušajte ponovo, možda ponovo dobijete. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije guma. Kako? Guma. Guma. Nije. Nije ni guma reč koju tražimo. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Dakle, nije ni guma. Četvoroslovna reč, kao što rekoh, posljednje slovo A. A šta je na prvom, drugom i trećem mestu, to će nam neko od vas reći. Neko ko će, kada to kaže i pogodi tačno, dobiti 4000. Broj telefona za te pokušaje, kao što rekoh, 0900 150 258. Halo, halo. Dok očekujemo vaše uključenje, da vas podsjetim, svakodnevno, a na vaš zahtev i po vašoj želji, i subotom i nedeljom, se igramo ovog kviza sa vama. Družimo se. Koliko vas tamo ima, brate. To obdanište neko, halo. Halo, obdanište. Aj ti, ja ću. Halo. Dobro je. Dobro je da ste se dogovorili. Izvolite. Ovo je Olga. Izvolite, Olga. Ovo nije možda Šulja. Kako? Šulja. Š? Šulja. Šolja. Šolja za kafu. Ili za čaj, ili za mlijeko, svejedno. Nije. Nije ona neka treća tamo, da je ne spominjemo koja Šolja. Nije Šolja. Hvala vam što ste bili uz nas. Imam utisak da ste se jedva dogovorili ko će da nam da rješenje, ali nije Šolja. Hvala. Pokušajte ponovo. Možda neko od vaših ukućana koji vam je nudio drugu reč, možda je bio u pravu, ali Šolja nije. Pokušajte ponovo. Možda vam se posreći. Do kraja ove emisije kviza još pola sata, 30 minuta. Za 30 minuta možda dođemo do odgovora, možda i ne dođemo. Ja bih želeo da dođemo. 0900 150 258, četvoroslovna reč, posljednje slovo A. 4000 dinara su u igri. Halo, halo, ko je sa nama? Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije to Saka. Kako? S-A-K-A. Aka sam razumeo, ali prvo slovo nisam. Pretpostavljam da je bilo Šaka. Ako je bilo Šaka, nije tačno rešenje. A mislim da je bilo upravo Šaka. Šaka kao Šaka, ova Šaka. Nije. Hvala vam što ste bili uz nas. Pokušajte ponovo. Dakle, nije ni Šaka. A šta bi moglo da bude? Moglo bi Šaka da bude jedino po posljednjem slovu, slovu A. Šaka ima četiri slova i ima posljednje slovo A. Ajte, recite nam vi, ali pre toga morate okrenuti 0900 150 258 i da nam date tačno rješenje. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Žabalj ovdje. Izvolite, Žabalj. Da nije kaca. Kapa. Kaca. Kaca. Da. Nije ni kaca. Nije ni kaca. Nažalost, ni to nije tačno rješenje, ali ja se istrčah, otkrih jednu reč. Evo, s pomoći s moje strane nedozvoljene, ni kapa nije, pa nemojte ni kapu koristiti. Dakle, nije ni kapa. Eto, ovo je nenamerna pomoć. Neću valjda biti kažnjen zbog toga. Idemo dalje. 0900 150 258. Ko će da pokuša da nam da tačno rješenje? 0900 150 258. 4000. Prazno, prazno, prazno. A. Ko je s nama? Dobar dan. Dobar dan. Milena ovdje. Izvolite, Milena, generaciju. Da nije kuća. Kako? Kuća. Kuća. Nije ni kuća. Hvala što ste bili uz nas, Milena. Nije ni reč kuća ona koju tražimo. Tražimo neku drugu reč. Evo, telegrafski da vam pročitam šta ste ponudili. Ponudili ste Kaja, Žica, Sava, Tašta, Ruža, Moda, Sajla, Guma, Šolja, Šaka, Kaca, Kapu sam se ja istrčao, ali nije tačno rješenje i kuća. Nijedna od ovih nije tačna. Nijedna Sajla nije, Tašta nije. Nije nijedna. Sajla ima pet reči, Tašta ima pet reči, odnosno pet slova, Tašta ima pet slova. Znači, to su bili totalni promašaji. E, šta nije promašaj? Da čujemo. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Da nije možda Duga. Duga. Ovo jeste Duga.
radio i televizija Duga. I vi jeste u Duginom kvizu pogodi reč, ali Duga nije reč koja se krije kao rešenje ovde i koja se nalazi u ovoj koverti, koja je tačno rešenje ove reči. Hvala vam što ste bili uz nas. Asocijativno jeste Duga televizija, pa i zagonetna reč Duga, nažalost, nije. Idemo dalje. Nije Duga, dakle, šta bi moglo da bude? Broj telefona za vaše pokušaje 0900-150-258. Svakodnevni kviz, pa evo po vašoj želji i subotom i nedeljom. Pogodi zagonetnu reč i osvoji nagradu. Na o nagradi neću govoriti, jer nagrada je nekada 4, nekada 5, nekada 7, nekada 8, a bit će, boga mi, i više hiljada dinara. Halo, halo. Halo, dobar dan. Marica. Marica, izvolite. Da nije ponuđena reč jaje. Jaje? Jaja. Pa nemojte dve, odlučite se za jednu. Pa ne, rekla sam jaja. Dobro, kad ste rekli jaja, nisu jaja. Nisu jaja, hvala što ste bili uz nas, nisu jaja. Dakle, nije ni to rešenje ove reči. Ne može se pojesti, ne može se kajgana napraviti, nije jaja. Šta bi moglo da bude? 0900-150-258 i dalje je otvoren broj telefona za vas. I dalje, dragi gledalci, igramo se još 15 i tamo 12, koliko je to? 27 minuta. 27 minuta još imamo priliku da otkrijemo ovu reč i da se neko obraduje, kao što se obradovala naša gledateljka iz Ruskog krstura, gospođa Jelena. Čestitam, Jelena, što se ne javite ponovo, možda ćete pogoditi ponovo. Probajte, probajte, pa budite baš ono unikatni primjer da je neko u jednom kvizu osvojio dve nagrade. Evo, vi imate priliku za to. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas i za vaše pokušaje da otkrijete i demaskirate ovu četvorosnovnu reč. Poslednje slovo A. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Dina iz Baškog Petrovog sela. Izvolite. Da li je to maca? Kako? Maca. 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 Maca, cica, mačka. Nije. Nije maca, lutko moja lepa. Nije maca. Hvala što si bila uz nas. Maca nije rešenje. Šta bi moglo tu još da bude? To je vaš zadatak da stavite prva tri slova na prava mesta. Dešava nam se često, dragi gledalci, da vi date prava slova koja fale, ali ih ne stavite na prava mesta i onda nama muka kako da vam pomognemo da napravite drugačiji raspored, ali to ne smemo da činimo. Mada možda nekada indiskretno i pomognemo, ali to je već na vašoj maštovitosti da odgonetnete šta je pesnik hteo da kaže. No, u svakom slučaju da ne dužimo. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Branko Kulop, Đorđe. Izvolite, Branko. Pa probajte, moja što ima neku kombinaciju. Da nije možda mapa. Mapa? Da. Evo, Branko, ja bih voleo, zbog vaše učestalosti javljanja i zbog toga što nas redovno pratite, da ste pogodili i da ste dali tačno rješenje, ali, nažalost, nije mapa. U geografskom smislu, ni u vojnom smislu, mapa kao karta geografska nije. Hvala vam ipak na uključenju. Jako sam nesretan kada vidim da ovako naši stalni gledalci koji nas stalno prate i stalno se javljaju, nemaju sreće da pogode. Ne tvrdim da ne znaju, sigurno znaju, ali eto, nemaju sreće da ubodu, što bi se reklo pravu reč. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Četiri slova, poslednje A, 4000 nagrada za onome ko da tačnu reč. Hajte da pokušamo da damo rešenje. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Zrenjanin, Dragan. Izvolite, Dragane. Da nije šala. Šala. Nije reč šala koju tražimo. Hvala što ste bili uz nas. Nije ovaj kviz, nije šala, ovo je ozbiljan kviz i ozbiljne nagrade delimo i ozbiljno se igramo. Iako je igra, ozbiljna je igra, imamo nameru samo da nam što brže prođe vreme i da vas nagradimo za to što nas gledate i što pokušavate da malo razradite svoju maštu. Znanje, kažem, nije potrebno neko naročito. Svi su upućeni u te reči, svi ih dobro znaju, samo treba malo imati sreće i eto, to je jedini zadatak vaš. Ništa nismo sakrili od vas, stranih reči nema, kamufliranih reči nema, zamki nema, ništa tu ne postoji što je tajanstveno. Sve je opšte poznato svima vama, samo faktor sreće i malo kombinatorike i eto rešenja. 0900-150-258, četvoroslovna reč, poslednje A, a sa nama je ko? Halo, halo. Koga imamo? Nikolić Radovan. Nikolić Radovan. Izvolite, Radovane. Melenci. Izvolite, Radovane iz Melenaca. Da nije Mira. Mira. Nije ni Mira. Ispod Mire sto đavola vire, ali nije Mira.
U ovom slučaju nije Mira, možda u nekoj drugoj prilici kada bude ova kombinacija, možda bude i Mira rešenje, što da ne, ali u ovom slučaju to nije. Hvala još jednom što ste bili uz nas, dakle nije ni Mira. Poštovani gledalci, ako imamo nekog trenutno uključit ćemo, ako ne, pauzica par sekundi, pa se vraćamo. Ostanite i dalje uz ovaj druga na 56. kanal UHF. Nastavljamo igru kviza Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000. Kao što već znate, jednu reč smo danas otvorili i dodelili jednu nagradu. Druga reč koju smo otvorili je četvoroslovna, znači četiri slova ima, četiri, nemojte da brkate sa prethodnom rečju koja je imala pet. Četiri slova, posljednje slovo A. Broj telefona za vaša uključenja i pokušaje da odgovorite 0900 150 258, kome to pođe za rukom, dobija 4000 dinara. Šta da vam kažem još, osim da i večeras ćete imati prilike po vašoj želji i na vaš zahtev, mi smo vam izašli u susret i večeras vas očekuje druženje i igra ovog kviza. Normalno na talasima televizije Duga, 56. UHF kanalu. Do kraja kviza ostalo je još nekih 20 minuta. Za 20 minuta možda možemo doći do rešenja. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Slavić iz Futoga. Izvolite. Da nije reč akna. Akna? Da. Ono što muči dame. Da. Nije akna, nažalost, nije akna rešenje. Nije akna. Nešto drugo se krije u pitanju. Hvala vam što ste bili uz nas. Pokušajte ponovo, imate dovoljno vremena. Akna nije. Šta bi moglo da bude? Vaš zadatak je da stavite prava slova na prva tri mesta i da dođete do konačnog odgovora. Savjetovao sam bezbroj puta kako to možete da učinite da sebi olakšate, dakle da zapisujete reči, one koje su prošle, da njih odmah eliminišete i da napravite sebi ovako na papiru tri prazna slova, pa u četvrto upišete slovo A i onda kombinujete, odlučite se za jednu i možda baš to bude ta. 0900 150 258, broj telefona otvoren za vas. Kviz Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000, sa vama Duga televizija, a sa Duga televizijom je ko? Halo, halo. Halo, dobro večer. Molim? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, ajde, ako je večer. Ovdje Žarko iz Nakučana. Izvoli, Žarko. Da nije možda reč kuma. Kako? Kuma. Kuma? Jep. Nije kuma, sunce moje lepo, nije kuma. Hvala što si bio uz nas, dakle, nije ni kuma. Nije kuma, nema svatova. Idemo dalje, nema krštenja, nema svatova, nije kuma. Idemo dalje, 0900 150 258, broj telefona otvoren i dalje za vas. 4000 vas očekuje, normalno ukoliko date tačan odgovor. Do sada to niste uspeli, a uspeli ste u prvom delu ovog kviza kod petoslovne reči, odnosno ne uspeli ste, nego je naša gledateljka Jelena iz Ruskog Krstura uspela i osvojila nagradu. E sad, da li će neko uspeti da osvoji ovo do kraja ovog kviza ili ne? Ja bih voleo da se to desi pa da dodelimo još jednu nagradu. Ako ne, ovu reč prenosimo za večerašnje izdanje kviza. Ko je sa nama? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ovdje Milka opet. Izvolite, Milka. Da nije riba. Riba? Da. Nije riba. Ni šaran, ni smuđ, ni som, ni štuka nije. Hvala što ste bili uz nas, nije ni riba. Nešto drugo je u pitanju, riba nije. Još jednom se zahvaljujemo svima vama što ste nas pratili i što nas pratite i što ćete nas pratiti, ali riba nije. Hajde da pokušamo, evo ulazimo u sam finiš kviza, u samu završnicu kviza. Finiš je strana reč, pa neka bude završnica. Još 15 minuta, otprilike 16, ostalo je do kraja ovog izdanja kviza. Ja iskreno želim i nadam se da ćemo doći do rešenja. 0900 150 258, broj telefona otvoren za vaše pokušaje da nam date tačno rešenje. Halo, halo. Halo. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Đuro iz Petrova Radina. Izvolite. Lipa. Lipe cvatu. Lipa nije. Nije ni lipa. Hvala što ste bili uz nas, nije ni lipa. Žao mi je, nije to ta reč koju tražimo, odnosno koja se krije ovde, nije lipa, nešto drugo se krije. 0900 150 258, broj telefona za vaše pokušaje da nam date tačno rešenje i da zaradite po drugi put u ovom izdanju kviza, znači u ovoj emisiji po drugi put da zaradite 4000. Pokušajte, potrudite se, evo još 15 minuta do kraja ovog kviza. Za 15 minuta, ojoj, imamo šanse da dođemo do rešenja pa da otkrijemo narednu reč. Hajde da probamo. 0900 150 258. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Jovana iz Baškog Petrovca. Izvolite. Molim vas, da nije možda Luka? Luka. Luka.
Luka, Luka kao muško ime ili Luka kao pristanište? L, Luka. Pa Luka kao muško ime ili kao pristanište? Kao? Luka, tamo gdje pristaje brod. Ili Luka. Luka može da bude muško ime, ali nije Luka. Dobro sam ja vas razumeo, budite bez brige. Luka nije ni u jednoj kombinaciji rešenje ove reči. Nije Luka, kažem, ni kao pristanište, ni kao muško ime. I šta bi još moglo da bude Luka? Kad bi se dodalo V na kraju, onda bi bio onaj koji je prefrigan. Ali nije reč Luka. Idemo dalje. Četvoroslovna reč, četvrto slovo A. Prva tri mjesta su upražnjena. To je vaš zadatak da otkrijete koja su tu slova i da ih stavite na pravo mjesto. I da nam to javite na telefon 0900 150 258. Emisija ide u živo, bit ćete uključeni u program i ako date tačan odgovor, evo nagrade za vas. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Kula, ovdje je Branko ponovo. Jo, Branko, imate sreće. Imao pravo vreće. A imate sreće kod uključenja, a da vidimo kod odgovora. Pa igramo se malo. Pa normalno, ovo i jeste samo igra, ništa drugo. Jer pare nisu neke pare, čisto ovako malo. Izvolite, Branko. Da nije šapa. Šapa. Nije, Branko. Branko, vi izuzetno imate sreće da nas dobijete. Evo, zaista nevjerovatno, nekoliko puta ste uspeli. Neki tvrde da ne mogu nikako. Evo, vi ste uspeli u više navrata da nas dobijete, što samo demantuje one koji tvrde da ne mogu da dobiju, jer ko ne pokuša, normalno da i ne može. Ali šapa nije. Šapa nije kao deo životinjskog tela, ni kao ona lavlja šapa što se stavlja kao obezbeđenje u nekim autima da se kola ne ukradu i tako dalje. Šapa nije. Šta bi moglo da bude? 0900 150 258. Reč o četiri slova, posljednje slovo A, prva tri slova su vaš zadatak da otkrijete i da nam javite na broj telefona, kao što rekoh, 0900 150 258, kome to pođe za rukom u preostalih 13 minuta ovog kviza, dobit će 4000. Ako ne, reč prenosimo za večerašnje izdanje kviza. Imamo li nekoga kome će da se posreći i da nam rješenje? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Darmoše, Olga iz Petrovog Sela. Izvolite, Olga. Sila. Sila. Nije ni sila reč koju tražimo. Hvala vam što ste bili uz nas, pratite nas i dalje, ali ni sila nije ona reč koju tražimo. Nešto drugo je u pitanju. Šta bi moglo da bude? Samo tri slova fale. Samo tri, u stvari. Tri od preostalih 29. Malo problematično, ali nije, reč je opšte poznata. U svakodnevnoj upotrebi ja ne mogu da vas navodim, ne mogu da vam pomažem više nego što sam to učinio u prethodnom delu, odnosno u prvom delu ove emisije. Baš sam bio onako uporan da vam pomognem da se dosjetite i ako je to doprinelo našoj dobitnici, meni je to drago. Ali evo, ništa, idemo dalje. 0900 150 258, broj telefona otvoren za vas. 4000 u igri, četvoroslovna reč, posljednje slovo A. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Zove mi Sivca. Izvolite. Da li je reč Đoša? Đoša? Da. Nije reč Đoša. Hvala što ste bili uz nas, pratite nas i dalje. Ja se zovem Đorđe i rekao juče, kad je bilo prekjuče, pre par dana, ne znam, kad je bila ova ponuđena reč, mene ukućani zovu Đoša, a ima i onaj Đoša tamo u onom porodičnom blagu. Nije ni taj Đoša. Nisam ni ja, a ni reč Đoša nije. Hvala vam. I hvala vam na ovoj reči, lepoj reči. Nije Đoša. Idemo dalje. 0900 150 258. Četvoroslovna reč, posljednje slovo A, prva tri, vaš zadatak. 4000 očekuje onoga ko nam da tačno rješenje. Još 10 minuta. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Radislav Lopšović iz Novog Sada. Izvoli. Da nije možda noga. Noga? Da. Nije ni reč noga. Noga je bilo ponuđeno već, ali nisi dobro pratila ili se nisi skoncentrisala ili skoncentrisao. U svakom slučaju, hvala, nije noga. Nije noga. Nije. 0900 158 258 jeste broj telefona na koji možete da nas pozovete i pokušate da nam date vaš tačan odgovor na ovu četvoroslovnu reč, gde su od vas sakrivena tri prva slova, a četvrto slovo, slovo A. Ko to pogodi i kome to pođe za rukom ili ti za jezikom, 4000 ga očekuju. Ako se to desi, onaj kome se posreći da da tačno rješenje, ostaje za trenutak na vezi da režije uzme njegove podatke iz jasnih razloga. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije to možda Ruma? Ruma? Da. Nije ni Ruma reč koju tražimo.
Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni rumaš. Kako se više primičemo kraju, a ostalo je još 8 minuta, sve više i više me strah da ćemo reći preneti za večeras. A hajte, demantujte me. Demantujte me. Pokažite da nisam u pravu i otkrijte reč. Evo, reč je tu. Tu je. Tri slova. Samo treba da pogodite. Četvrto je već otkriveno. 0900-150-258. Halo, halo. Halo. Da li neko čeka da da rješenje? Ne čeka? Dobro. Sam finiš kviza. Evo do kraja kviza još nekih 8 minuta. Za 8 minuta moguće je doći do rješenja. Sve je moguće. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Sila. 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 Vila. Aha, sila. Nije u svakom... Da. Nije. Razumeo sam vas i jednu i drugu reč. Dve reči ste izgovorili, ali ni jedna nije ta. Hvala vam što ste bili uz nas. Obe su bile već ponuđene. I vila kao muški anđeo i sila kao snaga. Ni jedna od te dve koje ste pokušali da ponudite i ponudili nije, ali pravilo je da nema nuđenja više od jedne reči u toku jednog javljanja. Dakle, nije ni jedna. Idemo dalje. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas i za vaše pokušaje da nam date tačno rješenje. Ja vas molim da ne licitiramo, već da osmislimo jednu reč i tu jednu reč da ponudimo, da ne bismo dovodili u nedoumicu i sebe i vi sami sebe, a i mene u krajnjem slučaju, ne znam koju reč nudite, ako ih ponudite više. Odlučite se za jednu i tu ponudite. Evo, još 7 minuta imamo vremena da dođemo do konačnog rješenja. 0900-150-258, broj telefona otvoren za vas. Halo, halo. Halo? Ko to tamo šuška? Majok. A, dobar dan. O, dobar dan. Ovdje Dana. Izvolite, Dano. Ja mislim da je voda. Kako? Voda. Voda. Nije ni reč voda. Nije ni reč voda, nažalost, rješenje. Hvala, Dano, što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz nas. Nije ni reč voda. Mogla bi po zadnjem slovu jedino da bude. 0900-150-258. Telefon i dalje otvoren za vas, i dalje sa vama Duga televizija, i dalje ste u kvizu Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000. Četvoroslovna reč je zadatak pred vama, posljednje slovo otkriveno slovo A, a koja su prva tri slova, neko od vas to treba da nam kaže i da zaradi 4000 dinara. Preostalo je još 6 minuta do kraja ovog kviza. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Zoran iz Temerina. Izvolite, Zorane. Da nije možda čaša? Čaša. Prazna čaša na mom stolu nije reč koju tražimo. Hvala što ste bili uz nas, gospodine Zorane. Pozdrav vama i Teverinu i svima vama, dragi gledalci koji nas gledate. Čaša nije rešenje. Nešto drugo je u pitanju. Koliko vidim na satu? Aj, nek bude još 6, nema veze što je prošlo ovih par sekundi. 6 minuta, evo do kraja, ali za 6 minuta zaista završavamo. Za 6 minuta ja se iskreno nadam da ćemo doći do tačnog odgovora. Samo malo ubrzajte i malo više mašte. Što više vaših poziva i uključenja, bliže smo rešenju. Halo, halo. Halo, kaži, sunce moje. Da nije kada. K? A, D, A. Ti se kupaš u kadi, ali nije, ali nije kada. Nije kada, srce moje lepo. Samo ti uđi u svoju kadicu i okupaj se da budeš lep i čist. Nije kada. Idemo dalje, 0900-150-258. Kada nije. I da vam ne čitam sada reči u samom kraju kviza, još 5 minuta do kraja, da vam ne oduzimam vreme. Možda za 5 minuta dođemo do tačnog odgovora. Evo ga, tu je. Ali ga nema tamo gdje treba da ga bude. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Julijana iz Pivnica. Izvolite. Ali možda nije beda. Kako? Beda. Beda. Da. Nije beda. Jest, ovaj život bedan, jadan, ali reč beda nije rješenje ove skrivene reči. Hvala vam što ste bili uz nas. Pratite nas i dalje. Nije dakle ni beda. Šta bi još moglo tu da bude? Evo još nekih 4-4,5 minuta do kraja kviza. Možda uspemo doći do tačnog rješenja, a možda i ne. Ako dođemo, bit ću sretan da dodelimo još jednu nagradu. Ako ne, prenosimo reč za večerašnje izdanje kviza i nastavljamo sa igrom. Halo, halo. Halo. Dobar dan, ko je s nama? Dobar dan, Karolj. Kako? Karolj. Izvolite, Karolj. Jedan od mogućih rješenja je mama. Jedan od mogućih jeste mama. Evo, ja sam to upisao. Mama nije reč koju tražimo, samo provjeravam da li je bila nuđena, ali evo prvi ste koji ste ponudili mamu, međutim, nažalost, nije mama. Moguće je rješenje, tačno, ali nije.
Moguće je po zadnjem slovu i po broju slova. Mama nije. Idemo dalje. Evo još 4 minuta i kraj. Za 4 minuta, ako ne dođemo do rešenja, prenosimo reč za večeras i večeras počinjemo iz početka sa ovom rečju koju nećemo otkrivati jer će biti vaš večerašnji zadatak. Halo, halo. Halo. Dobro večer. Čuj, dobro večer. Dobar dan. Evo i meni se smrklo. Gotovo je. Izvolite. Da nije kafa. Kafa. E, sad bi mi prijala kafa jer sam u sred dana rekao dobro večer. Nije kafa, gospođo. Hvala vam što ste bili uz nas. Pratite nas i dalje. Dakle, nije ni kafa. Kafa je, čini mi se, bila već ponuđena. Da, evo jeste. Međutim, nije kafa. Idemo dalje, dragi gledalci. 0900-150-258, broj telefona za vaša uključenja. Još tri. Aj, 3 minuta do kraja ovog kviza. Za 3 minuta. Brže življe, brže življe. Dobar halo, dan. Halo, dobar dan. Ovdje Gordana. Izvolite, Gordana. Da nije Lula. Lula. Lulo moja srebrom okovana nije. Imam duvana, ali ne pušim. Lulu nije Lula. Hvala, idemo dalje. Još 2,5 minuta. Hajte za 2,5 minuta da dođemo do rešenja. Evo ga, tu je. Tu je. Nemojte da ga večeras otkrivaju možda oni tajanstveni zagonetni voditelji od sinoć. Halo, halo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Iz Loznice zovem. Izvolite, Loznice. Da nije možda reći igla. Igla. Igla je bilo ponuđeno, gospođo. Nažalost, kao netačno, igla nije reč koju tražimo. Poštovani gledalci, 2 minuta. 2 minuta do kraja kviza. Hajmo da ubrzamo za 2 minuta. Moguće je doći do rješenja. Moguće. Reč opšte poznata. Svima vama znana. Dobar dan. Dobar dan. Da nije vila. Kao boja. Vila. Kako? V-I. Aha, evo upisao. Ženski anđeo. Da. Nije. Nije, ovaj, to sam prokomentarisao malo pre kada je bila sila i vila. Ako ste dobro pratili, gospodin je ponudio 2 reči pa je hteo malo... Uglavnom, vila nije. Vila je bila, ponuđena i nije. Hvala vam što ste bili uz nas. Minut i po do kraja, poštovani gledalci, hajte za minut i po. Imamo vremena još vas nekoliko da uključimo, 2, 3, 4, koliko budete brzi. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ovdje je Nada. Izvolite, Nado. Da nije zona. Zona nije. Ni zona Zamfirova, ni zona bezbednostna, ni sigurnostna. Hvala. 0900-150-258. Idemo dalje. Još 2 minuta ili 2 minuta i po. Halo. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Zlačarak ovdje Vule. Vule iz Zlačarka. Lepo mesto, lepo ime. Izvolite. Da nije soba. Soba. Nije. Da. Nije. Hvala Zlačarak, hvala Vule. Nije soba. Evo 2 minuta. Hajde, nek bude još 2 minuta i stvarno kraj. Još 2 minuta. 120 sekundi. Halo, halo. Tup, tup. Manje od 120 sekundi. 0900-150-258. Halo, halo. Dobar dan. Izvolite. Šabac ovdje Rada. Izvolite, Rado i Šapca. Kako? Kapa. Kap. P-A. Pokrivalo za glavu? Jes. Nije. Nije ni kapa, bilo je ponuđeno. Hvala vam lepo. Minut i po, posljednji minut i po 90 sekundi. Idemo još 3-4 uključenja, možemo eventualno ostvariti za ovo vrijeme. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pa na kvizu, je li to? Molim? Zovem kviz. Da, u kvizu ste, u programu ste, izvolite. Da kažem koji je broj? Ma ne, da kažete, jel gledate televiziju vi? Gledam. Pa šta vidite na ekranu? Vidim tam 4000. E, to treba da stavite mesta na prazna slova ispod te 4000 i da pogodite reč gdje je zadnje slovo A. A šta da stavim? Da kažete koja se reč krije tu, ispod ove 4000. Srna. Srna. Razumeli smo se napokon, ali nije ni srna, do duše ode nam dosta vremena, no produžit ćemo za 1 minut, nije važno. Nije ni srna. Idemo dalje. Hvala vam što ste bili uz nas i pratite nas i dalje, malo pažljivije pa ćete znati i šta gledate. Hvala vam u svakom slučaju, budite i dalje uz nas. 0900-150-258, evo idemo na posljednja 3 uključenja i da vidimo hoćemo li doći do rješenja koje je tu. Evo ga, tu je. Ukoliko ne dođemo, prenosimo ga za večeras. Reč nećemo otkriti jer će ta reč biti večerašnji vaš zadatak, a ako ste pažljivo pratili i zapisivali reči, večeras ćete to iz cuga otvoriti. 3 uključenja, idemo na 3. od pozadi. Halo, halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Nije to možda deta. Kako? Deta. Nisam vas razumeo. Nisam vas razumeo. Deca. B. B-E-C-A. Beta, grčko slovo. Nije beta. Nije ni alfa, ni beta, ni gama, ni tako dalje. Ceo alfabet nije.
Evo još dva uključenja, dragi gledalci, da vidimo ko je to u sredini od ova tri posljednje uključenja. Ko je drugi ispreda i od pozadi. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Nada opet. Nado, izvolite. Da nije pila. Pila, testera. Da. Nije, Nado, žao mi je. Pokušajte večeras, imat ćete prilike ako ste pratili da znatno povećate šanse za dobitak, samo ako ste pratili i zapisivali riječi. I posljednje uključenje za ovo izdanje kviza, da čujemo imamo li rješenje. Halo, dobar halo. Dan. Dobar dan. Melenci ovdje. Ko? Melenci. Melenci, izvolite Melenci. Da nije to Ujna. Ujna. Yes. Nije Ujna, Melenci. Hvala vam što ste bili uz nas i svima vam, dragi gledalci, hvala što ste bili uz nas. Svakodnevno pratite ovaj kviz radnim danima od 13 do 15 časova i od 20 do 21 čas. Dakle, od 13 do 15 i od 20 do 21, a subotom i nedeljom bit ćete obavešteni kada su termini za ovaj kviz. Ovo bi bilo sve za današnje izdanje kviza popodnevno 2. aprila ove godine. Ostanite i dalje uz nas, reč prenosimo za večeras, dakle večeras imate mnogo više šanse nego sada. Čestitamo gledateljki Jeleni iz Ruskog Krstura koja je u ovom kvizu osvojila nagradu. Hvala vam još jednom što ste bili uz nas i ostanite uz sve programe Televizija Duga. Ostanite u zdravlju i prijatno.